Veliki pozdrav Fantasy Masteri, dobrodošli u prvu epizodu Fantasy Masteri evroligaškog košarkaškog podcasta. Konačno je došli taj dan. Čekali smo ovo jako dugo, verujem i neki od vas koji su s nama u komunikaciji. Da se predstavim prvo, moje ime je Lazar. Na stranici me neki znaju kao Lucky Luciano, u potpisu za analize, najave i tako dalje. I ja ću biti voditelj ovog podcasta, a sa mnom su, to je pored mene, moje kolege i drugari Rastko i Vukašin. Rastko je poznati kao kanarinac na našoj stranici, a Vukašin kao Vučjak. Dobrodošli u naš podcast. Ovo je prva epizoda u kojoj ćemo malo rekapitulirati dešavanja proteklih mjesec i pol dana. Polako ćemo vas uvesti u sve ono što ćemo raditi tokom sezone. I zamisao je da prve tri epizode budu snimane, a da od početka sezone krenemo live epizode pred svako kolo, gde ćete vi moći nama da postavljate pitanja vezano za fantasy. Znate naravno čime se bavimo, oni koji nas prate, oni koji ne znaju. Na Instagramu, uskoro na TikToku i ovdje na YouTubeu se bavimo analizom fantasy Euroligi, odnosno evroligaških utakmica, igrača. Pričat ćemo ne samo o tome, pričat ćemo i o reprezentaciji i o dešavanjima u drugim delovima sveta, u košarci. Tako da ostanite sa nama, vidjet ćemo koliko će ova epizoda traje, probat ćemo da ne dužimo previše, ali imamo puno toga da pričamo, ali ajde prvo da se predstave moji kolegi i drugari, počet ćemo od Rastka, ajde. Ja sam kanarinac, Rastko Šehović, ja sam jedan od admina isto na stranici, čitali ste moje tekstove sigurno, koji imao strpljenja. Ja sam jedva čekao da pređemo na podcast. Znači, to je ono... Svi smo jedva čekali da prođemo one tekstove i da počnemo da pričamo sa ljudima da o košarci. Da možemo direktnije da komuniciramo tako sa vama i međusobno. Na kraju krajeva mnogo je bolje nego preko tekstova. Ništa, da se onda ja pracujem za kraj. Moje ime je Vukašin. Na stranici sam bio poznat kao Vuk. U nastavku nek bude Vukša, pošto se tada još nismo ni znali. Ali da, drago mi je da ćemo početi da pričamo, jer mislim da mi se ima preko glave kucanja, a i mnogo je lakše ovako. Jeste. Imali smo jedno od pitanja na storiju koju smo objavili juče. Imali smo jedno pitanje kako je sve ovo nastalo. Pa ajde samo da uvedemo priču pre nego što krenemo sa košarkaškim delom. Okupili smo se nas petorica početkom prošle sezone, počeli smo, imamo svi strast prema fantaziju, prema Evroligi, posebno prema evroligaškom fantaziju naravno, i ideja je bila da počnemo sa najavama, analizama i generalno praćenjem utakmica detaljnije, podrobnije i da stupimo sa vama u komunikaciju oko svega vezanog za Evroligu, za fantasy. Najveća strast ovdje među svima nama je da komuniciram upravo sa vama i koliko god nekad naporno delovalo i izgledalo i bilo, pisanje u DM-u, komentarisanje timova, to je nešto što nas vodi kroz celu ovu priču i još jedan vid komunikacije će biti upravo ovdje na YouTube-u, tako da ne zaboravite da ostavljate komentare na sve ovo čemu pričamo, vaša mišljenja, trudit ćemo se da odgovaramo na sve što možemo, tako da jedva čekamo da deo komunikacije prebacimo i ovdje, što kroz live-ove, što kroz komentare na videu. Pre nego što krenemo u košarkaške teme, prvo da se zahvalim našem sponzoru Admiral Betu. Admiral Bet je sa nama još od pre godinu i po dana kada je krenuo podcast i u fudbalu. Odlučili su se da pomognu i da podržavaju i nas ove sezone. Tako da veliki pozdrav njima i zahvaljujemo se na podršci od samog početka i prošle sezone pre nego što smo imali podcast su bili tu da nas podrže i da nam omoguće da sada dođemo već do ovde. I da se na ovaj način družimo sa vama. E sad, krenuli bismo polako sa košarkaškim temama, jedva čekamo da pričamo o svemu što se dešavalo prethodnih mjesec dana. Ajde prvo da otvorimo i zatvorimo priču o olimpijskim igrama. Momci, kakvi su vaši utisci posle cele one priče o proslavi, o medalji i svemu onome što smo doživjeli i što smo imali prilike da proživimo sa košarkašima? Kakav je utisak posle svega? Ko vas je od ostalih ekipa razočarao? Ko vas je iznenadio? Koga jedva čekate da gledate u Euroligi? Ajde, može počne recimo Rastko. Pa, iskreno da ti kažem, mene je najviše razočarala Amerika. Mislim, ja ne znam da li glupo je reći nekome koji je osvojio zlatnu medalju da te razočarao, ali, ajde da, mislim, pored celog hajpa koji je bio sav, neki su ih poredili sa ovim i onim timom iz 92. i tako to, znači, nije ni za prismrdeti. Čak su rekli da je bolji. Vidi, to je Kari rekao. Pa to ti kažem. Njegovo mišljenje je merodavno. Vidiš, ali to ti je taktika.
To je rekao, oni su bre bolji od njih, znaš, da ih opusti, da ih olagodi. Naravno. To je to. Pored toga, naši su bili, igrali definitivno najlepšu košarku. Znači, to je moj najveći, da kažem, zaključak od svega. Ajde što smo osvojili medalju, ajde što smo bili dobri. Nego to je bila košarka koju ja volim da gledam. To je ono što mene apsolutno timski rad asocira. Svako ima svoju ulogu, svi su bili raspoloženi. Sistemski sam voleo jako da gledam Nemačku, ali definitivno mi igramo najlepršaviju košarku, to jest igrali smo najlepršaviju košarku na olimpijskim igrama i iskreno, danas sam baš pogledao jedan reel gdje je napravio jedan Bugarin, sad će ovi koji su u zajednici da me povežu, jel da, sa Bugarima, koji su u zajednici aktivni, Bugarin je napravio video svih grešaka sudija na utakmici Amerika Srbija. E, video sam to. Žao mi je što sam zaboravio da ga šerujem na stranicu, da ga stavim na story, probaću da ga nađem pa da ga postavim opet, ali ono je, kad se rekapitulira sve, izgledalo je to na utakmici vrlo subjektivno s njihove strane, u najblažem smislu rečeno, ali kad se to sve spoji u jedan video, ono je neverovatno. Da takva ekipa je potrebna, takva pomoć od strane jednog Panamca, i dalje da ne pominjem koga već, to je stvarno sramotno, iskreno. I meni je Amerika bila jedna od najvećih razočarenja. Od Španaca ne mogu da kažem da sam očekivao mnogo, s obzirom da se kod njih dešava smena generacija, ali Amerikanci su za mene bili, koliko god sam veliko očekivanje imao od njih, što su i oni ispunili rezultatski, ali način na koji su to radili, pa čak i protiv Francuske, da nije bilo jednog čoveka koji je promenio modernu košarku zauvek, Stefa Karija, Amerika, tvrdim, ne bi osvojila, možda bi osvojila bronzu protiv Nemačke, ali ovo što su radili ne bi uradili bez tog čoveka. Koliko god da je LeBron James dobio nagradu MVP-a i kako god ja mišljam imao o njemu, Stef Curry je njih doveo do medalje. Ni Durant, ni LeBron, Stef Curry. Tako da, slažem se sa tobom, to je saglasno sa tobom, i za mene Amerika bila jedna od najvećih razočarenja. Pa, subjektivno gledano, svakako da Amerika, mislim, vjerojatno svakom Srbinu, ali objektivno mi je najveće razočarenje Kanada. Jer dolaziš sa ekipom gdje imaš, pa ajde, dva superstara u vidu Mareja i Šaja, imaš Dorta koji već godinama i sezonama igra sa Šajem, imaš Brooksa, Bereta, stvarno jako širok tim, i onda dođeš i izbacete Francuzi koji ni na šta nisu ličili, pitanje da li bi prošli posle onoga sa Japanom i onog 3+1 od Frazela. Francuzi su čekali da ih ispljujemo na stranicu onako propisno i onda su se zaleteli. Pazi, nije da nisu zaslužili, ali onda su stvarno imali tih korekcija tokom turnira, isprobavanja, čak onda pad Gobera u drugi plan, a Lesora u prvi. E, to je to, uradili su, dobili su dobre korekcije. Na kraju krajeva, mislim, da, korekcije, na tom turniru su Francuzi odradili majestalno, i Kordinije i Lesora, dva evroligaška igrača su odigrali brutalno dobro. Je Francuska čak bila... i Abusele, eto, protiv Amerike kako je igrao. Ona slika će, ono sliku ćemo da okačimo ovdje. Ne, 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 Abusele, ne, ne, preko Lebrona. Okačimo sliku i Abusele. Ćemo da okačimo preko... okačit ćemo je ovde na, pošto neće da je stave u Luver, okačit ćemo je mi ovde, nije problem. A zamisli kako bi tek igrala Francuska da Wembanyama nije šutno 7 trojki, nego da je otišao nekad na polaganje. A očigledno imao svu slobodu za... Ali zašto? Mislim, ne zašto on imao slobodu, nego on bukvalno neće da uđe u reket. Ja mislim da je to i do njegov, mislim, koliko god da je on fizikalijama jedno čudo prirode, mislim, ne zovu ga džabe frik, oni stvarno jeste alien. Alien, da. On svojim gabaritima i to im je koliko je mršav i vižljast na tu visinu, ja verujem da njemu nije lako da on probija s polja, odnosno da s polja ulazi unutra, pogotovo kada su manje dimenzije terena, kao što su Fibine, i jeste on igrao u ovom, kako se zove? Asfalu. Ne. Igrao Asfalu. Igrao je, ali pre u Metropolitanu. Igrao Asfalu, pa u Metropolitanu, to. Jeste on igrao tu evropsku košarku, ali verujem da se i adaptirao na veći teren i verujem da mu i posle te jedne sezone gde je imao prilično jaku ulogu u svojoj ekipi i minutažu, da mu je možda malo bilo i teško da probija s polja i da je se možda kao kompenzaciju odlučivo na neke šuteve, step backove i tako dalje, a pritom Francuska je imala igrače koji će da probijaju. Pa dobro, imala je nekoga... Kordinije najviše. Dobro, Kordinije...
ja bih mogu posjetim ceo segment podcasta o Kordinijeju, koliko sam se nadao njemu. Dobro, ono. Ako vas je najprijatniji iznenadio? Ajde, Kanadu smo prošli, doduše dodao bih samo Demara i zaboravio svoju košarkašku meč u Denveru i nadam se da će da, se, da mu se vrati sada kada bude došao. Pa evo, potpisao je i ugovor pre 2-3 dana. To ti kažem, valjda će sada se, možda da se rastereti malo. Možda i da nije dobro playo s devojkom. Ne znam, možda nije dovoljno bio se Jokić, zna, nemam pojma. Ali, ovaj, ali da, zaboravio je svoje košarkaške sposobnosti u Denveru i iskreno se nadam da će za ovu sezonu da se vrati, jer... Pa pazi, posljednji put kad je potpisao Max ugovor, radio je 360 polaganja kod, na Gobert, onom bubble play-offu. Sad je 720. A šta je sa Kelly Olynykom? Zašto on nije igrao? Mislim, on je bio odličan u FIBA takmičenju. Ja sam pisao i najavu za Kanadu i mislio sam stvarno da će oni igrati sa Olynykom na petici iz razloga što je on, za razliku od Pavela i Birča, mogao da širi teren. I da, mislim, ono, što je možda njima i najpotrebnije bilo na užem terenu, jer imaš Šaja koji upravo realno on probija, ima... ide na obruč i neku polu distancu. Jedina svjetla tačka, da kažem, u cijeloj Kanadi je Dort, a ja volim ovog Nikela Aleksandra Walkera. Realno, ali on ti ono kao, staviš ga tu, on igra svoje i nema da... Ali Aleksandar Walker je na ovom prvenstvu imao jako prvo malu minutažu, drugo i nije se pokazao nešto kao... To da, evo, na primjer, i Nemhard ima onu jednu dobru partiju, a s druge strane, bukvalno je predvodio Indijanu onom play-offu. Upravo, to čudna je bila. Ima one buzzer beatere i klač šuteve koji su ih i odveli na finale. Zelo mi kao da se nisu klopili međusobno. Tako je meni delalo. Drugo, Francuska, da, dala je po gasu kada je izašla iz grupe, tako da imali su dovoljno packi koji su im lupili Brazili i ovaj, Japan u grupi. Kavamura. A ko je tebe? Meni Japan, posle nas, najomiljenija. Omiljena reprezentacija na ovim olimpijskim igrama bila. Najsimpatičnija. Najsimpatičnija, da. Najsimpatičnija, definitivno. Mislim, kad vidiš sliku Bandanjame i njega. Toliko sam uživio gledajući ih. I Brazil mi je bio simpatičan na momente. Da podigne da zakuca, brate. Ko dete, podigne Bandanjama. Vidi, Kavamura šta je radio. Znači, to je... Samo kad gledam kako on sa onim visokim lukom ide, pošto izbacuje maltene skoro i sa grudi, kad vidim kako ide onaj visoki luk, samo se molim da pljusne bez koske, ali to šta je pogađao on tada, to je bilo nevjerovatno. I to toliko, drugo, toliko mi je bilo... Onaj faul. A dobro. Faul na kraju. A dobro. Vidi, iskreno, bes mi je izazvao malo manji nego utakmica protiv Amerike. Onaj faul koji su svirali, nad kim je bio? Na Strazelu. I onda Mike James na Twitteru koji kao hvali Strazela, kao uči od najboljeg. Nećemo sada, nećemo pljujemo Strazela. Realno čovjek igrao je dobro. Solidno. Kako su oni drugi sa dredovima iz Francuske? LBC, da. Taj čovjek se nijotkuda pojavio, igrao prvog playa. Kako nijotkuda on? A dobro igrao Evro, šta igra, Eurocup ili ne, Ligu šampiona? On je dugo već... Ja njega ne mogu očivati. Što stvarno? Kako neko može da ima jako mišljenje o LBC? To je kako kažeš, imam jako mišljenje o... Ali je konstantan, mislim, konstantan u reprezentaciji. Koulibaly je, mi je bilo drago što je nastupao za Francusku, na primjer. Ali dobro, da se sklonimo sa Francuske polako, možemo da pređemo. Jes bilo u Parizu, ali mnogo je. Jeste, mnogo je, baš i mnogo. Ili imate još neke utiske? Osvojili su srebro i dosta od njih, brate. Vidi, od njih, u odnosu na to kako sam ja očekivao na početku, srebro je puna kapa i više. Za to kako sam ja, do duše, ovaj momak iza kamere, Sveta, još jedan naš član koji trenutno nije ovdje ispred kamere, već iza, je kad smo najavljivali ono pobednike, to jest ko će osvojiti zlato, bronzu, srebro. Da, ja mislim da je Sveta i rekao da će Francuzi da osvoje srebro, a da će Nemci da osvoje bronzu. Tako da iskreno bila je u tom trenutku je to bilo malo hrabro za mene makar, ali je pogodio. Dobro. Ili imate još neke utiske od olimpijskih igara? Ništa, kao celokopni zaključak. Ništa su naši, ali naši su mi bili najbolji. Propratili smo na pravi način. Da, i to, stavili smo tačku na pravi. Ti što su ostavili utisak, dosta njih će biti u Euroligi, tako da ćemo časkati i njima solidno, ima par njih tu. A ono što se danas baš desilo, vest koju smo danas saznali, koje smo komentarisali sa nekim od vas u DM-u, to je navodna ostavka Karija Pešića. Je li očekivano... Jel žalimo? Ja žalim, iskreno. Pa, meni je žao. Ne mogu da ne žalim, jer ono, posljednje dva turnira imaš, znači, finale Munda basketa koji si igrao bez Jokića i onda imaš takvo ispadanje od Amerike u polufinalu. Mislim, ne mogu da lažem. Kad je precrta te odosjeća, mislio sam ono kao šta radi i to, ali... Miša segment otvaramo i u ovom podcastu. Pozdrav za Boceta i Luku.
Svakako da mi je krivo na način na koji je, ovaj, ga je precrtao. Mislim da nije ni zasluženo da ga pozove pa da ga precrta, jer ipak jedna je od legendi reprezentacije. Ne, mislim na kraju da mora da postoji neka, kako, mislim, mora postoji neko ko će da odlučuje nešto, da, dobro, da ima, autoritet. Ima neke kičmu, razumeš, brate. Šta ćeš kažeš, e, ovo me ne poštuje, ne igra, ne treba mi, nije dobar, brate. Dobro, ali da, to ispostavlja se kao... E sad možemo pričati o tome što KSS nije uradio nešto da ima neka odjavna utakmica reprezentativna za njega, ali možda se on i vrati. Vidi, promenom trenera potencijalnom, ukoliko je ovo što je Kari najavio istina, je vrlo moguće. Čak i to challenge-om, miđa da neće da odbira. Vidjet ćemo, od nekoga su stizali informacije da možda nije tačna vest, ali vidjet ćemo. Uglavnom, KSS se zahvalio. Ja neću se imamo mnogo drugih. KSS se zahvalio. Ja bih da budem srećan danas. Tako je, tako je. Da pričamo KSS u vratimo. KSS se zahvalio Kariju, žao mi je što nije tu, nadam se da će neki mlađi trener doći. Na koga tipuješ? Ja bih volao Olimpija da vidim, iako je on zauzet sa klubom, ali iskreno volao bih Olimpija jako da vidim u reprezentaciji i volao bih da ako može postavi neki sistem koji će da traje nekoliko godina. Trebalo bi to malo na nivou srpske košarke, kao što kaže Kari Pešić, koji to sigurno zna bolje od nas, da se napravi jedan sistem gde će se praviti bolja produkcija igrača, gde će se više paziti na to kako se te mlađe generacije kotiraju, dalje razvijaju i u kom pravcu. Ali vidi, mi sad imamo trenutno mlađe generacije. Trenutno imamo, ali znaš ono kao razmišljaš za 5 godina. Imamo, ali imamo Nikole. Ali vidi. Ne, ali imamo under 18 su osvojili sad, i under 16 osvojili su sad silne neke. Mi smo zemlja košarke i uvek ćemo imati neke talente koji će tu, samo je potrebno ipak raditi, ne upasti u neku letargiju po tom pitanju i biti u fazonu, mi smo zemlja košarke, imamo mi talente. Znaš šta bi, ja bih volao da bude jedna sezona između da, možda da li Kari da ostane ili da neko kao na sredu... Kari kao savjetnik. Ne, da, ali da prenese i onda pošto će Darko Rajković u Toronto da dobije otkaz sigurno, pošto mislim oni kada, on neće brate, oni ne trpe naše trenere tamo. Dali su mu prostor, vidi. A brate, dobro, to istrpeli su. Jeste činjenica, istrpeli su ga prilično, nije su to bili neki rezultati. A svako sad opet odigra lošu sezonu. Videćemo. Hoće sigurno zato što Toronto nema trejdova i kreću neki. A njega bih voleo da vidim, moderan trener, brate. On bi bio dobar. Jeste, ali ja bih voleo da vidim, nekako volim i pasiju Olimpija. Znači volim njegovu strast, njegov odnos. Cepo pantalone. Vidi, ja to volim. Meni je to kod trenera uvek bilo. Razdrma te. Ima momenta kad te stvarno razdrma, ono, kad je Teo na timeoutu pravio haos, ovdje imaš trenera koji može da napravi jednu atmosferu gde ćeš ti da se prodrmaš kad upadneš u neki moment loš na utakmici, u neki period. Iskreno, verujem, na osnovu toga šta je radio u turskim klubovima, koje je vodio, da on može da uspostavi sistem. Iskreno, najviše bih voleo od svih trenutnih kandidata koji se pominju, znamo ko je zatvorio vrata reprezentaciji, znamo ko još nije, ali iskreno Olimpija bi baš voleo da im na čelu i da ga vidim na duže staze. Da se uspostavi neki sistem gde se neće menjati, gde se neće trošiti treneri i selektori kao što se troše, već da se ukaže poverenje jednom selektoru, da napravi svoj sistem i da tu reprezentaciju vodi 8 godina. Na primer, 2 ciklusa ako treba, puna. Ali da mu se da poverenje, sad tu je naravno problem i to što se to kosi sa klubovima, odnosno sa klubovima koje ti ljudi treniraju, a Bešiktaš nije mali klub. To svakako. Ne znam, ja bih hvala da ovo evropsko prvenstvo koje će biti sljedeće godine, izađemo eto, u istu maltene sastavku olimpijske igre, čisto da bi krunisali jednu zlatnu medaljom, a posle toga sam svakako za to da eto, dođe do te neke smene pa da se spremamo i tamo i za olimpijske igre u Los Angelesu i za sve ostalo dalje. S tim sistemom, znači dugoročno. Upravo nekog... to, dugoročni sistem, jer mi imamo, i što ti kažeš, imamo mlade igrače. Mislim, evo, Nemce kao prvi primer, to je nemačka reprezentacija. Ali koji uspostavio sistem tamo? Čovjek koji imao što da kaže za ovaj sistem ovdje. Napravimo prvi put, napravimo revoluciju. Jokić trener igrač. Pa čekaj, to kon ono je ovo staro utakmice. Jedino da trener bude trener konja, ne, teško da će onda prihvatiti. Svakako neće biti trener odbrane. Ajde da kažemo, to nije defanzivni specijalitet. General je on i odbrani. General je, ti kad njega vidiš kako on raspoređuje igrači u odbrani kad se vraća, nije to samo napadački. Ma dobro, ja. Tako da, on košarku razume sigurno i to jako dobro, samo pitanje koliko će njega zanimati da to radi. On kad završi karijeru, ja mislim da on... Ima da igra basket ili sam. To ti kažem, gde odigraće, poslaće klince da kupe dve limenke piva, odigraće basket u kraju, 2-3, to je to. Si vidio klip sad tokom leta, igraju je basket negde u kraju tamo, ode u Srbiji. Isto, u Sombor, na nam terenu. Tamo je bolja odbrana bila nego.
nego u NBA-u, pa da. Da. Tako da eto, ja sam rekao Olimpije, ne znam za vas. Koga biste vi voljeli? Saša Obradović. Iskreno, on ti je prelazna granica, on je prelazna generacija meni. I ima iskustvo, on je igrao 2002. u Indianapolisu, ja mislim. Znači, ima šampionski pedigre, realno ima karakter, ima iskustvo, rekao je da hoće, koliko se ja sećam, i imao neke izjave da želi. Jeste. Ništa, ja bih samo složio s tamo kod toga. To je Saša Obradović, da, da. Fino, mislim, naravno, Saša Obradović je mislim, vidjet ćemo što se to biti. Siguran sam da bi se... Saša kao pomoćnika. Šta, ako može Spoelstra da bude pomoćnik, može bude i Olimpija. To bi bilo top. To bi stvarno bilo ekstra. Iskreno volio bih to da vidim. I to nije uopšte loša varijanta. Kao što ti kažeš, prelazna generacija, Olimpije kao pomoćnik, vidi, to bi moglo da bude. Znaš kako bi to bilo zatimnuto? Tu bi se trčale kamikaze, neverovatno. Tu bi se trčalo uz niz stepenice kamikaze, tu bi bila disciplina u full. Pripreme uz jahor. Iš, to bi bilo baš jako. Dobro, ajde, prošli smo malo reprezentaciju, sada možemo da pređemo na Euroligu i na fantasy. Pre nego što krenemo, ajde, u diskusiju oko prelaznog roka, utakmice i tako dalje, tu stvarno ima mnogo priče. Želim da vas pozovem sve koji to već niste uradili da se prijavite na naše fantasy lige. Ove sezone Fantasy Masteri u Euroligi organizujemo dve lige. Jednu koju nazivamo FM Liga, jel? Fantasy Masteri, i jednu koju nazivamo VIP Liga. Glavna liga, odnosno ta Fantasy Masteri, se plaća 2000 dinara po timu. Dakle, borite se za preko 150 nagrada, povećali smo značajno nagradni fond, povećali smo broj nagrada za pobednike kola, tako da svi možete u svakom kolu da se borite za jednu od tri nagrade. Prva nagrada je NBA ili Euroligaški dres, po vašem izboru iz ponude koju imamo. Drugo mesto je navijačka majica Partizana ili Crvene zvezde, odnosno kluba za koji navijate. I treće mesto je neki novitet od ove sezone koji vam spremamo, to je koji smo vam spremili, a to je Fantasy Mastery paket. Primetili su možda neki koji nas prate duže vreme da smo uradili jedan blagi rebranding i odlučili smo se da krenemo sa, što zove ljudi, mrčom. Tako da želimo da vas počastimo, vas koji ste treći najbolji u kolu, sa jednom vrlo kvalitetnom Fantasy Masteri majicom i Fantasy Masteri šoljom. Što se tiče pobednika meseca, pobednik meseca će osvojiti dve ulaznice za evroligaški meč Partizana ili Crvene zvezde, domaćinski naravno, u Beogradskoj areni po izboru. Dakle, za koga navijate, izaberete meč. Idealno bi bilo da taj meč bude sledeći mesec zbog logistike i nabavke karata. Ukoliko niste u mogućnosti, ukoliko ne živite u Beogradu, naravno moguć je dogovor, tako da znate da ukoliko ste izmešteni iz Beograda i imate problema što se tiče termina, vremena dolaska i tako dalje, sve možemo da se dogovorimo, koji vam termin odgovara, na koju utakmicu želite da dođete, stupit ćemo u kontakt i to je to. Pobednik je takođe pozvan da bude ovde sa nama u podcastu. Tako da imat ćete prilike da gostujete ovde, da pričate o vašem fantasy iskustvu, izborima i generalno o svemu što se dešava u tom trenutku na košarkaškoj sceni. Tako da je to nagrada za pobednika meseca i pobednici sezone, broj 1, da, osvajač dobija PlayStation 5 i NBA 2K25 koji će u tom trenutku biti aktuelan. I ono što vam ne mogu obećati, ali ću se potruditi da ispunim, je da vam obezbedim jednu zanimljivu stvar, a to je DLC, odnosno nastavak za NBA 2K25, koji će sadržati evroligaške timove. Ja vam to sada ne obećavam, ali ću se potruditi da to do kraja sezone obezbedim za pobednika. Drugo mesto u našoj glavnoj ligi dobija putovanje po izboru, to ćemo naravno skomunicirati za destinaciju, termin i tako dalje. I treće... Šaljemo vas gde mi hoćemo. Tako je, da. Šaljemo vas gde mi želimo, gde vas mi pošaljemo, tamo idete. Treće mesto dobija originalnu euroligašku loptu sa kojom se igraju utakmice, dakle onu Spalding TF1000 Legacy. I četvrto, peto i šesto mesto dobijaju besplatno učešće u ligi naredne sezone. I što se tiče VIP lige, ona funkcioniše po principu cash lige. Dakle, uđite sa 5000 dinara u našem slučaju. Od ukupnog broja uplata koje se ostvare do početka lige, dakle do 3. oktobra, pravi se nagradni fond. 80% od tih uplata ide u nagradni fond i raspodeljuje se prema procentima koje smo stavili na naše pinovane objave na Instagramu. To je, ako se dobro sećam, prvo mesto 45%, drugo mesto 20%, treće 15%, četvrto 10%, peto 5% i od 6. do 10. mesta po 1%. Od 10. do 20. mesta u ligi igrači dobijaju pravo na besplatno učešće u našoj VIP ligi naredne sezone.
Tako da imaćete prijavni link u opisu ovog videa dole. Prijavite se, možete se prijaviti preko Instagrama, imate u ovaj opisu naše grupe, odnosno u onaj bio, kako ga zovu, bio. Imate tamo prijavni link, prijavite se, kada se prijavite mi ćemo vam poslati podatke što se tiče svega, ovaj, odnosno pre svega uplate, i imate do 3. oktobra da se prijavite za naše lige, tada se zatvaraju prijave, zatvaraju se lige i ljudi koji su platili novac, odnosno članarinu, kotizaciju kako god, učestvuju u ligi i bore se za nagrade do kraja ove sezone. Mislim da ništa nisam zaboravio. Mislim da je to to. Tako da vas podsjetim na to, imat ćete, kažem, opet link u opisu profila, imat ćete link prema našoj Instagram stranici, generalno društvenim mrežama, tako da pratite nas. Like, subscribe. To ćemo na kraju. nećemo u toku epizoda da ih smaramo sa tim. Tako da prijavite se, ovaj, ima već priličan broj prijava i ljudi koji su već ušli u ligu i prave svoje timove. Ima vremena, naravno, niste u obavezi da to uradite sada, ali eto, do 3. oktobra prijavite se. E sad možemo da pređemo na naš fah, ono zašto smo ovde najviše i ono zašto svi mi dišemo od 3. oktobra do 25. maja, a to je Euroliga. Krenuo bih najpre od, da malo pređemo potpise za ovu sezonu. Ko je sve potpisao, koje su neka zvučni potpisi, šta očekujemo od njih, i onda posle prelazimo malo na večite, da iskomentarišemo utakmice pripremne i roster. Ali ajde prvo da vidimo koji su po vašem mišljenju neki transferi koji su vam najzvučniji ove sezone, od kojih očekujete najviše, od kojih mislite da će podbaciti za cenu za koje su dovedeni. Eto, na primjer, neka bude, ajde da krenemo od onih najzvučnijih, Chedi Osman, Fournier, Jurcuven. Ajde, svakako se najviše dešavalo u Grčkoj, realno. Mislim, Grci su to je bila takva trka ko će više da potroši, da kažemo. Kome reći, tako se kaže. To je da uprostimo. Mislim, s druge strane, Panathinaikos koji osvaja ove sezone, to je prošlo sad. Da li si ti to nešto najavio? možda back to back. Mislim, nadograđuješ se sa Lorenzo Brownom, sa Chedi Osmanom i dovodiš Jurcevena, koji ti je backup Lesoru. Ma. Koji je imao i podatak sa posljednjeg Final Fora, gdje on tipa dao više poena nego sa ne znam koji svi centri zajedno. Misliš Lesor? Tipa da, zajedno kad se saberu Tavares, Motley i tipa... Kako je on sila postao u Evropskoj košarci, to je nevjerojatno. Ti imaš dva, ja koliko sam ja gledao Jurcevena, sam lepo rekao ime. Jesi. Malo sam ga pogrešio, malo pre, da. Onaj Turčin. Znamo o kome pričamo. On je pokretan, dosta je pokretan. Tako se meni čini za jednog tolikog čoveka. I odličan je skakač, mislim. E to, znači neće padati i taj intenzitet. Znaš, kad si menjao Lesora Balcerovskim, ti si menjao stil igre. Pa i Antetokounmpo. I Antetokounmpo. A dobro, jeste, imaš Antetokounmpo. Ali on je nešto, on bio povređen neko vreme. Jeste, on bio povređen, on je vukao povredu, nije to. Da, nisi utripovao ništa, da, ali mislim... A zašto ga nešto ne pamtim? Ali to ti je ono, fal u odbrani, sledeći napad, nepravilno postavljen blok, fal u napadu. Ide na svaku neki blokadu, što je okej, ali pravi dosta faula. Da, Balša stil. Kojim pripremnim utakmicama. Dve lične za 30 sekundi. Ali meni, mislim, ajde ovako da kažemo, zadržat ćemo se na Grčkoj, ali neću kažem ko je meni najveće povećanje, to ću da sam i posle, nego meni je u Grčkoj sad, pošto je došao Fournier Olympiakos. Da, ja mogu samo da uporedim to, da na primjer, ja mislim da će Fournier da napravi veću razliku Olympiakosu nego što je napravio, što će Chedi da napravi u Panathinaikosu, ali pazi zašto. Jer šta su bekovi u Olympiakosu bili do sada? Ništa, pa ne, pa to je šuterski jako limitirana ekipa. Fournier je po mom mišljenju, samo se nadoveže na tebe pa ću nastaviti, po mom mišljenju je iskreno jako dobar potez. Mislim da može da bude izuzetno dobar potez za Olympiakos baš zbog tih limitacija na bekovima prošle sezone. Jer on je neko ko u NBA-u svoju igru, pre svega bazirao na šutu. On nije dovoljno pokretan i brz i eksplozivan da probija. U NBA-u. Tek će mu to teško biti ovde kad ima i drugu liniju odbrane. Ti u NBA-u nemaš drugu liniju odbrane. Ali dobro se pokazao na Olimpijadi. Jeste, okej, razumem. Mislim, realno gledano. Ali, verujem da će biti jako teško za njega da probija. Mislim da će se njegova igra zasnivati na nekoj igri 2 na 2 sa centrima. Ima jako stamene centre u Milutinu i Falu,
koje neće imati na početku. Znači, bit će vrlo izazovan što se toga tiče početak sezone. Imaće Milutinova i Pala, vrati. Ovaj, vidjet ćemo kako nekom trenutku funkcionisati sa Wrightom. Po jednom trenutku, ne, nemaš oba. Od da, ali mislim da im on daje tu jednu širinu, pogotovo u šuterskom ovaj, pogledu. Gde, koja je svakako njima bila neophodna pravda. Absolutno. Odlaskom Kanana, oni nemaju nikoga ko može da šutne s polja, ajde da kažeš objektivno. I Kenan je bio neko koji je imao različite utakmice i neke oscilacije, ali si ti imao makar nekoga za kog si mogao da kažeš on je tu da šutne za tri poena. Da, mi jasno. Pa evo Vokapu koliko se išlo ispod bloka. To ti kažeš celu sezonu. Njemu, da, se da, ugodiš, ma... njemu okreneš leđa, ko Kalatisu. Njemu je Kalatis, okreneš leđa. Njima spustiš samo upoznanje. Konon Nurkić kad je te to kumpo. Da, krenu. To taj faza. Ali nije Olimpijakos, mislim... Znaš koje... Pa pazi, kad si, onaj si pretprošle sezone imao s Lukasa i Vezenkova i onda se downgradeš bez tih igrača i onda Vokap mora ti uzimati šuteve. Aj, Peters, ja se dobro igraš, mislim, pa, dobar šuter i to, ali... Koliko imao 40% za 3? Svakako bi pres Lukasa i Vezenkova da mi reše napad. Za šutiranje za 3. Ti bi, totalno nevezano direktno, ti bi radije da ti šutira, kad ovako imaš treba pogodi 5 trojke, radije bi ti šutne s Lukas nego Peters. Da. Pogotovo kad su neki bitni uče. Ne, mislim ono kao game winner, nego staviš ih jedan pored drugog. Ne, pa procentima Peters. Peters. Da, procentima Peters. Ali generalno na utakmici to kada se lomi... Mislim, pa evo, trojka, sluka se ono, protiv Fenera, ono, istračavanje u tunel. On je potukao Olimpijakos u ligaškom delu, u njihovoj ligi, u grčkoj ligi tokom sezone. On čak ima status potuka. Kamenca. Mislim, imao dobro, status jeste, kamenca. On je ove sezone ciglario. Jeste, prilično. Drugi deo sezone. To je znači Partizana, solidno ga je ciglario. I onda dođe Final Four i tap. Ali ti, Panathinaikos ekipa gde ti može dozvoliš jednom Lukasu da ciglari. Jer imaš Nana, jer imaš ostale igrače, jer imaš širinu rostera gde ti možda to nadomestiš. Imaš Lesora da kupi skok. Na primjer i to. Apsolutno, znači ti možeš da dozvoliš jednom Lukasu da ciglari i na njegovo iskustvo, pritom da znamo da njegova ono radna etika i fokusiranost na utakmici, slušali smo to u milion intervjua i podcasta drugih, gde su ljudi koji su igrali sa njim pričali kako on ima fokus na utakmici, radnu etiku i iz toga proizilaze ti klač šutevi koji on pogađa. Siguran sam u to, koliko god on ciglari generalno i da nije poznat kao šuter. Ćemo da pričamo sad da Lukas nema da igra, izvinjavam se. Majke, ali glej, znaš kako Olimpijakos igrao prošle godine? Oni će sad morati da promene taj stil. Mislim, pazi ovako, ovo je moja neka teorija. Oni su igrali tako što su igrali sa centra, na centrima. Oni su jedina ekipa koja je igrala konstantno post-upove na svoje centre. Ali meni je to toliko razumljivo, jer ono, Mustafa Folt... Jeste, a pazi sad. Pored toga što donosi tu visinu koju donosi, on nerealno osjeća za asistenciju. Ima, mislim... I čak i Željko negde pominjao prvi put kad je vidio njega, ne znam da je u Turskoj ligi, da su ga najviše primetili zbog toga što kako je delio asistencije. I on čak ima i triple-double ove sezone protiv PAOK u Grčkoj ligi. A zamisli sad... Jeste, ja. Ima ono 10 asistencije. Šta Olimpijakos se odigra odlično sad bez Milutinova i Fala? Svako im pazi, to bude problem. Može samo da bude benefit. Ja razmišljam da li onda to onda znači da ova dvojica neće biti u filmu toliko. Tako Wright pokida. Tu može da se desi neka smena. A ne bi me čudo da Wright pokida. Wright je dobar igrač. Uopšte me ne bi čudilo. On je prošle sezone kad je došao, koga je doveo tada u fantaziji, kad je on došao te Olimpijakos, ono prvo utakmicu. Da, on je 25 poena, tako nešto imao indeks. Gledao sam tu tek. To je bila fenomenalna utakmica njegova. I on je drugačiji centar od Milutinova i Fala. Ali je neko ko može da nadomesti njihov nedostatak, ne u toj meri, ali da, slažem se sa tobom, da sa njim mislim da mora malo da se promeni koncepcija igre. To, samo to, znaš, ako oni krenu i vide da Fournier ide šut, odlično Petrušev, lupam, okej, nećemo Petrušev igra. Petruševa ćemo posle. Da, okej. Okay. Ali Wright, Fournier i oni i Peters i Vezenkov, sad ja ne znam više ni ko će njima biti. Mislim, oni imaju 17 igrača što su izbacili na onom svom Instagramu. Da, mislim, da. Oni su ove sezone, eto, vratio se Vezenkov. Doveli su Evansa iz Žalgirisa, doveli su Dorsija i Vildozu. Evans koji je povređen i onda kao bukvalno ne priča se o njemu, a čovjek je bio prošle godine ono, top pikovima za bekove. Vrat. Bio je jedan od, nije bio baš konstantan koliko sam ja očekivao, ali on je klasan igrač. On, ali nemoš baš konstantan u Žalgirisu. Dobro, ima i toga, ali... ali je klasan igrač. I to su oni, tu povredu njegovu, oni su njega za neke male pare uzeli relativno, u odnosu na to kakav je on. Koliko sam vidio nešto... Koliko su preplatili
Koliko su prepatili Vildozu? Da, brate, koliko su oni platili Brzdikica? To kad je došao, štećenje. A čovjek je sedeo na klupi cijelu sezonu. E, ja mislim da će onda, nadam se, ne mislim, ali se nadam, da će onda da se vrati u neku onu formu koju ima pre odlaska. Iskreno, ja mislim da je u Žalgirisu. Ne, on je u Žalgirisu. On se vratio se u Žalgirisu, da. Da će on imati, da će se on vratiti u tu formu, mislim da će on imati mnogo značiti, a sigurno se u Žalgirisu osjeća kao kod kuće, jer jeste kod kuće. Tako da očekujemo njega dosta ove sezone, recimo, ajde mala digresija, ali Olympiakos je, samo što je dobio Vezenkova, sebi toliko proširio dijapazon igre, da je to neverovatno. Njegovo utrčavanje, njegova igra bez lopte, nikakvu ja toplu vodu ovdje ne otkrivam, ali to je sa svim ovim pojačanjima i Vezenkov. Nije zaboravio da igra u NBA. Ma kakvi zaboravio da igra? Ma zašto bi spustili loptu na teren? Tako je. Pa dobro, da, on ti je, šta, evropski Klej, ne treba mu od njega opasnost možda ide sa mnogo strana. To je ma ne, tačno. Njega čuvati je pakao. Ne zato što, tu ti čak ne pomaže toliko ni, ajde da kažeš, te neke lateralne kretnje, ti možeš da pratiš njega konstantno. On je visok. Tebi mora, on ima neki visok izbačaj, razumeš, ne možeš ti da... Gabaritan je, nije on, ti kao defanzivac moraš da ga pratiš jednim okom konstantno. A flaster ako igraš, ti daješ prostor ostalim igračima, pogotovo ako si igra 2 na 2 pick and roll ili kako god, neki close out, ti daješ prostor odbrani, to jest ne doprinosiš timskoj odbrani, već moraš da igraš flaster na njemu da ti ne bi pobegao. Malo ga pa zaboraviš, on je utrčao. Što smo igrali protiv Amera? Ne, protiv koga smo igrali? To neku igru odbranu, da li protiv Amera ili protiv nekog, samo jednog igrača čuva jedan igrač, a ostali igraju zonu. Pa da. Znači jedan igrač čuva njega, da, ostali... To ti je box plus jedan, pa da. To ti je otprilike to, taj fazon. Ili da, neka varijanta zone gde jedan je aktivan i čuva. A koji je tebi najveći potpis? Pazi, mi nikom nismo rekli najveći, mi smo počeli od Grka koji se izdovolio. A, dobro, da, okay, polako, okay. Polako, na kraju ćemo da rezimiramo. A čuvamo na kraju, a? Pa ajde, mislim, ima ih toliko da ja, baš mi je teško. Mislim, iskreno da budem konzervativno gledano, ja bih rekao da je vraćanje Saše Vezenkova jedan od najboljih, možda i najbolji potez. Ja bih se to slažio. Da, mislim da Chedi Osman ima stvarno potencijal u smislu njegovog tela, koliko on brz, koliko je eksplozivan. Doduše, on sad već ima 29 godina. Nije to isto kao kad je bio mlađi dosta i dok je igrao i u Efesu. Pa nije 29 puno. Pa nije, da. Sad, to ti si još uvijek u vrhuncu svoje karijere. Za sportistu iz košarkaša svakako da nije, ali mene samo brine kod njega i delimično kod Fournier-a to što su oni vremenom imali pad u svojim performansama u NBA-u tokom godina. Nije Chedi igrao, pa dobro, Chedi igrao solidno. Fournier nije igrao uopšte, zato što ga ti bodo držao na klupi. On je statirao na klupi, on je sedao na klupi. I to svađao je, se na Twitteru sa ekipom. Tako i bacao je peške. Pa da, bacao je peškire, oposla Orlanda, njemu ide ovakav downfall. On je tipa, ne znam, ja mislim 15-16 na poena po utakmici tad u Orlandu. U Orlandu je on bio baš. Njega tele jednostavno nije moglo da posluša do kraja NBA. On je visok bek. Mislim, on je gabaritan i on. Onako kad ga pogledaš, ni on. Nije neka sad stena. Ali njega je tele jednostavno izgleda za NBA. Naprimjer, što je Bogdanović uspio da prebrodi. Apsolutno. I eto, s koliko godina, mislim, kakva sezona ima i to. Apsolutno. Fournier jednostavno to nije uspio da iskendluje najbolje. Chedi Osman ili Hezonja? Ko ti je bolji? Trenutno bih uvijek birao Hezonju. Evo sad za fantasy team ja biram Hezonju. Hezonja mi je jedan od meni makar najsigurnijih izbora na krilu sad na početku. Vidjet ćemo, dotaći ćemo se fantazije. Kako je sezono imao, on donese tipa 30, 25 bodova, ja ga dovedem u timon 7, 8. A dobro, to je klasika. Svaki put me izdao i onda ne mogu. Nema. Ako je neko fantasy baksus, to sam ja, tu titulu uopšte ne daje. Svi smo mi fantasy baksus i vrati. Cena, ja mislim, 12.9 za njega, da. O, dobro, 12.9 je dobra cena. Ja mislim odličan da je to cena. Ali ovako košarkaški? Za Evropu, Hezonja. Isto Hezonja za sada. To sam ja mislio, zato pitam. Za Evropu, Hezonja za sada, jer mislim da Chedi Osman, on jeste igrao u Feneru kao mlad. Mislim, stvarno teško i mislim, ono, dati se neke relevantne. Da, dobro, dobro, ne samo više, ono... Ali da, mislim da će, i mislim da će čak Hezonja imati bolju sezonu od Chedi Osman. Povratnika. Jer... Ne samo to da je Chedi Osman vremenom imao sve manju statistiku u NBA-u, nego je i to da on dolazi jedan Panathinaikos koji je toliko popunjen. Ja sam negdje pročitao vest da Juancho ide u Real, na kraju izgleda toga nema ništa. Ja stvarno ne znam, tu će se dosta grabiti, ja moja neka sad mišljenje, možda je hot take, da će se razgrabljivati igrači iz Panathinaikosa na polusezoni.
u smislu Juancho, na primer, ili neki tako igrači koji će biti nezadovoljni svojom minutažom u Panathinaikosu. Jer, a šta s njima bude Juancho nezadovoljan, igruje očajno? Nema veze, tek sad neće imati minutažu. Pored svih pridošlica, a je Čedi Osmanija i Jurcevena pre svega, u smislu da ti visoki igrači... Koji igrač ti je 11. ili 10. 11. igrač ti je Papa Petru koji je prošle... Papa Petru imaš na krilo. Pazi, a on je prošle godine u Final Fouru igrao prvo krilo, drugom. Da, činjenica. Protiv Makabija je isto odigrao brutalno. A on je sad 11. igrač, ono gledano kad gledaš. Upravo to. Mislim da Hezonja će, bez Jabusele, Hezonja mislim ima jako mnogo prostora. Pogotovo što je Garuba povređen. A i zato što Musa je nestabilan previše. Pa, mislim, igra isto pozicija, ali kažem kom ide lopta. Pa ne, ali Musa i Hezonja ne igraju toliko retko u istoj petorci, ali Hezonja igra baš krilo-krilo. Ne, znam, nego ko će da ima više... Ko će da ima loptu rukama. Ja bih tu išao više na Musu, jer nekako ono... Ima smisla, apsolutno. Hezonja je realno bolji šuter za tri. Mislim, ima i Musa neravno sve pogotke. Ali Musa mnogo lakše može da obiđe igrača, pravi da napadne, obruč, da izbaci. Ali brate, šut mu, mislim, nepouzani Musin šut. Makar ono, ne znam sad, ono, ne znam iz glave procente, ali mislim, kad bukvalno tako kad sam ja gledao, bilo, on ide na onaj prvi obruč, gađa lopta, onako ravan šut, brate, to mi nekako nije, znaš, ne udaje mi poverenje. Mislim, dobro, svako su slatke muke, realno. Da li će imati Musa i Hezonjiho? Da. Mada, Real, ja mislim, moje mišljenje je da je Real ove sezone tanji. I to dosta tanji. Mislim, čak i Garuba, ne mogu se setim sad koliko sam stavio, objavio sam na koliko je on odsutan, ima pre 6-8 nedelja. I sa njim, koliko god je on jedan veliki talent i dobar igrač, i sa njim verujem da ova ekipa jedan mali stepenik niže u odnosu na prošlo. Ne, to jeste svakako. I vidjet ćemo kako će tu biti raspored, ali definitivno Musa i Hezonja su meni napadački i za statistiku najpotentniji, jer ne znam kakav će odnos biti Tavareša i Bake. I Deka. Ja bih rekao da će njih dvojica deliti. I ja mislim da će. Kao što je bilo isporija, da će to sličan princip biti. Da sećaš prošle godine, ja nisam smio da preporučim nijednog igrača Reala, brate. Zato što nikad ne znaš ko će to... Pa ti, ja sad ne previđam, ali namjerno ne pominjem Campazza, zato što Campazzo mene je on iz fantasy ugla, ne iz košarkaškog ugla, iz fantasy ugla razočarao prošle sezone svojom nekonstantnošću, što ajde možda nekima nije neočekivano, ali... Sjeća se ovog početka prošle godine. Prošle godine krene sa tipa, da li je krenuo sa minus 3 pa išao na 30 ili obrnuto bilo? S minus 3, jer mi je prvi dan sam stavio Carson Edwardsa za kapitena, ne znam ja iz kog razloga. Gledao sam sve pripremne Bajerna, tamo sam bio, ma dobro je cena. On je najbolji od svih nas. Pa jeste, pa da. Svima se dešava. I ja kao, ma dobro, sjeba je. Nema veze. Opušteno. Odigrao je očajno. Ne. A znaš da ovo nećemo da sečemo, tako da odigrao je očajno i u fazonu sam, da, Campazzo sad igra njemu, dajem kapitensku traku, mislim da je protiv Baskonije čak bilo prvo kvalo. Campazzo minus 1. Meni kapiteni u T1 i T2 odlaze u minus. A to su svi igrači koji su kamenci. Ne možeš... A ne, okay, ali vidi, Campazzo na 10 poena ima 25 indeks. Zato što ima asistencije, ukradena, faul. To ti kaže, faulovi na njemu. On može sa 10 poena, kao što može recimo Wade Baldwin. On daje više poena. Došli smo do najboljeg mojeg potpisa. Meni je Wade Baldwin. Moguće, meni je on tipa na drugo. I meni je on na drugo mesto. Meni je on jedan od... Posle Vezenkovog vraćanja u Olimpijakos, meni je Wade Baldwin. Bože, koliko sam ja... Vidi, ja sam bio prošle sezone u Istanbulu. I vidio sam, uzeo sam, pa ne, bio je giveaway Fenerbahčeva dresa i stvarno fenomenalna atmosfera, koliko god je drugačija u odnosu na Beograd, ali toliko bih voleo da mogu i ove sezone da gledam Wade Baldwina gde god. Može, i ovdje ću ga gledati svakako u areni, ali nekako bih voleo, ja mislim da će on da bude tamo da vedri oblači, da sigurno, sipa sigurno. I da ne pita. Sigurno, meni on možda... I najomiljeniji od svih bekova. I meni. Slažem se. Ja toliko volim čovjek, pritom što obožavam polu distancu kao šut, gdje briljira, toliko je eksplozivan igrač, atleticizam cele te ekipe Makabe iz prošle sezone, i Colsona, i Niba, i njega, i Clevelanda na kraju krava. Mene samo kod Fenera brine centarska linija, a dotaći ćemo se Kema Birča za koga Birčan. Meni Colson, sad, jedini problem s Colsonom što ja...
Hoće zvučiti glupo, ali sumnjam u njegovu košarkašku inteligenciju. Mislim, kako ti kažem, znaš kad je opalio, da li to bilo sad kada su igrali protiv, da li u Final Fouru ili ne u Final Fouru, nego u ovom četvrtfinalu, ili kada su gledao, kad sam ja gledao negde ovde, ti vidiš da oni njega ciljano puštaju i tipa vrte neku kontru i on se zaleće, brate, i gađa ono iz naleta trojku, razumeš? Ja kao razumem taj hype, ali nekako mi on... Pa puštaju ga jer on nije poznat kao neka trojka koja šutira. On je više poznat kao trojka koja se isto kreće bez lopte, koja ide na skoku napadu i kreće se u odnosu na... On se jako dobro razume sa vidom bolom. Trojka u korneru. O trojka u korneru. To je nešto što on dosta ćoškari. Ne smaš da skupiš njega. Tako, realno. Dosta ćoškari. I ako skupiš sa njega na u ćošku, može da ubaci. Hayes Davis na četvorci onda. Pa Hayes Davis na četvorci. Ako Colson u igri, ja bih Hayes stavio na četiri. Pa da gledam onda. Dvojka Baldwin, kid. Mislim, zavisi će to i... Ajde, realni, da budemo. Kakav užasan košarkaš. Da ponovim reči jednog našeg komentatora. Kakav možemo i drugog koji li je. I drugog, da. Vildekin. Kako sam bio srećan kad je promašao na bacanja protiv Srbije. Da, protiv turske utakmica. To Pioniru bilo. Pioniru. To je, ja lupo sam ono sedište, luke su mi otpale, znači, ali kako je to bilo dobro. Koliko sam bio srećan iz više razloga. Realni da budemo, koje bi onda moglo da... A dobro, igraće on prvi, realno. Pa, ali šta ako igraju Wilbekin i Gudurić, pa veliki ko će da, nazad? Ko će da igra prvi? Wilbekin, Baldwin, Colson, Hayes, Davis, Melly. Ne, čumene Wilbekin. Pa da, ali ja da, tu mislim da bi se, Wilbekin tu može da se menja i sa Baldwinom i sa Gudurićem. Mislim, zavisi koja je zamis, koja će biti zamis za koju utakmicu, ali ne znam. Što se tiče Wilbekina, ajde malo da se dotaknemo, znamo kakav je on igrač. Što se tiče fantazija, ja ove sezone njega ne diram. Znači, prošle sezone sam rekao sebi da neću da ga diram i da ga dovodim. Tri puta sam ga doveo, svaki put me je zajebao. I ja više, evo sad ovdje kažem, Wilbekina ne dovodim u ekipu. Pa šta god, nek daje 30 poena svaku utakmicu. Evo, ja igram bez njega ovu sezonu. Jedan koristan, pa kažemo, fun fact. Uporediti Wilbekinov indeks korisnosti kod kuće i Wilbekinov indeks korisnosti u gostima prošle sezone. Koje? Pa kod kuće ja mislim da je imao samo tipa 2 ili 3 da je bio jednocifren s indeksom, dok je u gostima to. Bio, da. Možda se čak i 2-3 bilo minusu. Domaćinski. Misliš da vodi da partija kada ode nezivno? Nemoj da me teraš da ga uzimam. Pazi, ja ne mogu da grešim dušu. On je meni tripu donao pono 25-30 boda kad je ono imao. Tad kad se ono išao. Brate, mene nijedno nisu što ja više ne mogu da ga smislim. Ali dobro. Bože moj. Nije, svako ko nije zahvalan igrač za fantasy iz razloga što dosta zavisi od šuta. Njega ako ne krene šut, tu će biti onda i upitno koliko će on doneti. Apsolutno. Ali da, bolje brojke ima u kući, to može se i proveri. Pa naravno. U Feneru me jedino, kažem, da se vratim na Birča i na ovog Šamanića, izašla je vest malo pre podcasta da će Fener da se odrekne Šamanića, odnosno da se odrekne ugovora sa njim i da dovede Kema Birča. Ja ne razumem ideju. Ja ne razumem tu ideju. Šta menjaš time? Mislim, jedino ako nema neka lična svađa. Ja verujem da je tu neka lična svađa, jer ne vidim, ajde, Daryl Macon je izvisio u Makabiju zbog povrede. Dobro, to je druga priča. Ali ti ovde, pritom nije nigde izašao ni razlog. I mene to malo asocira na neke druge... A nije da je neki avez, realno. Nije. Sa Šamanić na Birču... Ne, kažem, pritom, ajde, kada su zamenili za boljeg igrača, pa da razumiju... Oni su zamenili za starijeg igrača. Birč ima 32 godine, koliko? Možda je Šamanić hteo više dodira. On nije bilo mesta tu za njega. Ipak se on vrati ono kao iz NBA-a, razumeš? Da, ali imao jako slabu NBA karijeru. Mislim, to je on je... A vrate... Imao je ne tako kratku karijeru koja nije bila, koja jednostavno nije bila zadovoljavajuća. Ja mislim da on mogu i ranije da se vrati u Euroligu, ali odlučio da to bude sad. Takvi igrači za sad će završiti u Eurocupu i onda će to završiti celu karijeru. Ali tebi to sad daje dostupnost da ga dovedu ostali igrači. Ovo je i dostali ekipe. Svima fali centar. Pa vidi uvijek. Dobro, ajde Partizanu, ne fali. Da. Pa ne. Realu, isto. Zvezda? Zvezda ima Plavšić i Golomba. Ja bi tako ostavio. Ja bi Plavšića
dotići, evo, uskoro ćemo spreći na... I kako smo spontani. Da, da, pa volim, meni tako, meni tako najdraži. Profi, tako najdraži. Sljedeći epizodi, da znate, ko nas je odgledao do sada, ovaj, da ćemo raditi u drugoj, trećoj epizodi po 9 timova Euroligije, ćemo analizirati, ići ćemo kroz kompletan roster i dotaći ćemo se naravno i fantasy cena, za svaku ekipu ćemo dati neko mišljenje o to ko bi tu mogao sa fantasy, iz fantasy ugla da... ovaj, da pokida, što bi se reklo, neko ko bi mogao da podbaci, ko je možda za izbeći, kome je prevelika cena. Imali smo ima ih. A ima ih dosta. Ove sezone je Euroliga Fantasy odlučila da uradi nešto neobično sa tim cenama, ali dotaći ćemo se toga. I da znate da ćemo proći sistematično sve ekipu, naravne dve epizode, sad malo samo, eto, diskutujemo o svemu, o celoj sceni. Utisci, što se kaže. Tako, samo. Utisci, prvi utisci. Da, Feneru definitivno fali centar, Šanli ne može da bude centar jedne ozbiljne ekipe koja puca na Final Four. Ništa, važi. Htio sam da kaže da će mučeni Meli opet da se popala 30 minuta po meču. Meriju će kolena do kraja ove sezone da budu ono, ne može, više, u kolicima će da završi još malo. Znači, taj čovjek ne znam šta da mislim o njemu, brate. On je počeo sezonu, ja sam... Inteligentan igrač. Jesam, sam gledao dosta Armanija, brate. On je imao, ja mislim, 3 airbola ili 2 airbola, neka onako sa trojke, brate, on je igrao katastrofa na početku prošle sezone. Kad smo kod manekena, kako vam se sviđa prelazni rok Armanija? Mene, šta reći više za njih? Za mene je to, oni opet daju nadu da mogu nešto. Ajde kao pogledam iz širu perspektivu da mi da. Kao. Meni je to, po imence, jedan od boljih prelaznih rokova ove sezone. Što se tiče. Svake godine jeste, su ljudi naložene Armani. Jeste, to je dve sezone, evo sad. Ljudi sednu mi na grbaču, Armani, i onda kad dođe pola sezone kaže... A vrati, bio si upravo, kakav Armani, vrati. Da, kakav misli. Oni su doveli 8 igrača. Što kaže Mike James, ono dinosaurus. Voli Mike James. Pazi, najbolji potpis za Milano, Josh Milano, tačka. Da, dobro. Tačka, tu bi stavio tačku isto. Isto. I čak, ajde sad, ne znam na pamet raspored, ali čak bih ja njega definitivno uvrstio kao jednu od potentnih opcija na centru. Ne znam sad tačno dobro, na pamet raspored, general, ali oni vole da pucaju, cenu, on vole da skače. To ti je to. Apsolutno. Kakav oni raspored imaju? Imaju, znači, Monako u prvom kolu, to znam da su gostima, imaju Pariz, Olimpijakos, Žalgiris, Efes. Monako nema neku posebnu sad centarsku liniju, bog zna kakvu. Ne, nema. U smislu fizički. Svakako, da, niko ko može njemu da parira. Apsolutno. Mislim, šta će Papajanis i Motiunas nisu njemu match. Ne, oni su definitivno, oni skočili njega, ja očekujem tu neki putback za kucavanje. Ja imam poverenje u Bulmara. Sa dve ruke ka puljaču neku. Ja imam poverenje u Bulmara. Zadržao sam ono, sad svoj kredit koji sam imao na njega, brate. Još kad su ga birali u Minnesota, bio sam poslano, to, brate, vidi kako mlad klinac. Jer kad ga pogledaš ovako, ajde ti meni reci sad ovako iz glave šta njemu fali. Samo mi reci šta njemu fali kao igraču ovako. Psihološki ne znaš? E, bravo, dobro, ajde, tu si me uhvatio, ali to i jeste stvar, to je ono što njemu fali. Psihološki. On ima, može da popravi šut objektivno, ali on je visok, brz i snažan je. Prodoran je. Da, prodoran. Realno. Čak ne beže ni od odgovornosti, ali... Nije mu sistem odgovarao tamo, bro. Moguće. Verovatno. Moguće, vidjet ćemo šta će... I nije jedini koji nije uspeo kod Lasa da se razbije. Mislim, on ima takav sistem da mnogi ima... Vidjet ćemo šta će Messina za njega da isplanira. Mislim, imao je on sad u ovim pripremnim utakmicama, imao je na jednoj od utakmica SNS-a na koja imao je solidan učinak, vidjet ćemo. Mislim, ovo je sad još jako rano. Ja bih voleo da... Da, ne može nikakav zaključak. Mislim, za bilo koju ekipu... Od 15. septembra pa nadalje će polako moći da se... Čisto malo nešto da se vidi. Ja mislim da će trebati prva dva kola da se nešto ne ustali sigurno. Krenući ligi od 20. septembra polako, tako da ćemo tada da vidimo već šta i kako. Ja, Nenad Dimitrijević, samo na brzinu. To sam sad teo da kažem. Baš sam ugrosio mi reči iz usta. Znači, Neno je, nažalost, sada trenutno povređen. Ne mogu setim koja je povreda u pitanju. Ali ne igra, ni igra ove pripremne utakmice, ne znam koliko će još odsustovati. Ja bih njega jako volio da vidim da ima rolu, da uzima odgovornost i da napreduje sad u Euroligi. Uniksu je prošle sezone kidao. No, to jeste. I u VTB ligi je bio jedan... E sad, koliko je VTB liga relevantna za bilo... Svakako da, ali ne igraju tamo slabi igrači. Ne. Čak ni sada kada ne igraju Euroligu, oni i tekako dovode fine igrače, Amerikance. Da, ali ipak Euroliga je ono stepenica. Ali, dobro, iznad da. Svih stepenica su tiče Evropske. A dobro, ko je ispred njega? Ispred njega su Bolmaro i Brooks. Pa vidi,
To je pitanje. Ja bih predstavio ne na nekog Bulmara. Pa isti im je cena na fantaziju. Pokušao bi, zato ti kažem, treba će tu vremena da se vidi ko i šta i kako. Ja ću se nadati Diego Flacadori. Koji ove sezone... On je sad u ovoj sezone u 15. igrač otprilike. Koliko sam tom čovjeku zahvalan. Isto. Kako on ispoštovao one kad je... Ko je bio tad povređen? Svi. Samo je bilo fazonom Bortolani, Flacadori, izvolite, momci, igrajte. Bortolani isto imao dobre utakmice, da te gledaš ga. Flacadori je smuzao tipa koliko on imao, 4-2, imao čak i 4-0. On je došao u jednom trenutku do 5.7. Bio je dosta povređen. Jeste, i onda su se vraćali polako i prodao sam ga, bukvalno sam zaradio skoro 2 kredita na njemu. Dobro, vidi, prešli smo dosta, nismo sve ekipe prešli, ali preći ćemo ih polako. Pre nego što nastavimo sa nekim drugim temama, pre nego što pređemo na večite, ja bih da mi prvo, to je nešto što smo već uradili na stranici, koji je ispratio, mogu je da vidi jednu od objava, a to je rangiranje timova za koga mislite da će da uđe u top 6, odnosno da ide direktno u playoff, a ko će preko play-ina da pokušava da se plasira dalje. Ako hoćete, mogu ja da počnem. Dok vi možda smislite malo. Mi smo to već uradili pre tipa 2-3 nedelje. Jes, ali znaš šta se promenilo za 2-3 nedelje, brate? Sve. Promenilo se, udarnički se promenilo u Grčkoj, ali ovako i nije mnogo. Pa dobro, povredili su se neki. Ali, jesu, da, slažem se. Ali ja bih to recimo ovako za mene. Prvo mesto mislim da može da osigura Panathinaikos ove sezone zbog širine rostera. Ne samo zato što su jaka imena koje su došle i zato što je generalno jak roster, već zbog njihove širine. Naravno, svaka od ovih ekipa ima i domaću ligu koju igra i verujem da njihova širina rostera će im dozvoliti da odmaraju svoje igrače i da ih čuvaju neki od njih konkretno za evroligaške mečeve. Iza njih bih sada u ovoj konstelaciji stavio Olimpijakos. Isto. Definitivno. Znači, Panata Olimpijakos kao prva dva. Za njih sve ispod prva dva mesta će biti razočarenje. Treće mesto mi je bio Real Madrid, za koga sada već razmišljam, ali ne mogu da vidim ni jednu drugu ekipu koja mi je trenutno, ajde da kažem, bolja i možda uigranija od Reala. Za Fenera mi fali centar. Fener ako se ispostavi da, evo na primjer sad Cam Birch i Shanley mogu nešto da urade, možda, ali iskreno neko da bude treći bez adekvatnog centra koji može da parira ostalim centrima u tom top 6 delu, ne vidim da mogu da budu, mislim... Ajde ovako da postavimo. Mislim da, pogotovo u Euroligi, da prednost koju bekovi prave odnosno na protivničke bekove je mnogo veća nego kada centri prave prednost odnosno protivničke centre. Ima kada pogledam, znači, postav gde ćeš imati Baldwina, Hayes Davisa i Colsona, mislim se... Smiješ da kažeš Will Beckina. Smiješ da neće se... Ajde, pa i njega, ono, nek... Sad ću da spomenim čas. Nek stoji tu, nek šutira samo. Mislim da... Ali kod kuće. Ali ja tu... Baldwin, mislim, samo pazi, Baldwin, Hayes Davis i Colson. Imaš i Will Beckina koji odlično šutiš za tri, mislim, s koga ćeš ti da skupljaš? Ja se slažem. I Shanley šuter za tri. Da, mislim, realno je šuter za tri. Mislim, jeste da tu fali onako... Zaštita, obrač, ne kažem, rim protekcija, ali... S tobom sam saglasan, ali da će izdržati celu sezonu bez adekvatnog centra, ok, tomu se možda dovede neko. Dobro, brate, znaš... Sezona još, znači, u Euroligi može se dovode igrači u gotovo cele sezone, ali... A znaš zašto je meni Real? Mislim, imam razlog zašto mi Real ide ispod njih, zato što je Real realno nasadovao od prošle sezone. Real, dobro. Nemoj ni da me pitaš. Real je nazadovo, a ovi su napredovali. I različita su im nivo loženja. Ovi su već prve godine, jedne su osvojili, jedne su bili drugo mesto. Činjenica je i onako da otvoriš finale i da ga izgubiš na kraju, sigurno je to neće. I pitanje je da li imaju drive. A to što Šaras nema pobednički mentalitet? To je osvajački. Ko kaže da Šaras nema? Na svaki Final Four ti kaže. Pričamo o trenerskom Šarasu. Ne pričamo o Šarasu kao trenerskom, pa ne. O tome ti pričamo. Pogledaj Final Four. Šta ti misli, da on je došao na Final Four sa Fenerom prošle godine, misli da su oni bili realni favoriti. Znaš koga smo zaboravili u Feneru? Najslabija ekipa tog Final Foura su sigurno bili. Devona Hola. Da, i on je u Njega smo zaboravili. Njega smo zaboravili, on tu može da bude na beku. Ali imaju oni dobro bekovsko odbrano. Kozer i Devon Hall. A ne, Devon Hall ti je sad u Feneru.
Kozer? Ne, Devon Hall je prošao u Armani. Devon Hall je... Ne, Devon Hall je očišao iz Armanija u Feneru. Ja ti pričam za Fener. Znači, u Feneru smo zaboravili na Devona Halla. Kakve glupoje sam izgledao. Koji može da bude tu na... Tu čak pravi jednu konkurenciju Guduriću, s obzirom da je Devon Hall više back nego što je play. Ali da, tu imaju oni jako, jako solidnu bekovsku liniju. Gudurić sa Baldwinom i Hall sa Wilbekinom ili kombinacija, kako bi ti iskombinovali? Kako? Gudurić i Baldwin, a Wilbekin i Hall. Pa da, tako bih i ja. Gudurić i Baldwin. Ne, nisam mislio da ih biraš, nego da li bi to bile prva... Da. Meni da. Isto. Pa da. Imamo Colson, Hayes Davis i Shanley, daj Bože Pierre. Ja volim Pierre, ne znam zašto. Čovjek jednostavno tako igra u pozadini, neka siva iminencija. Dešon Pierre pogotovo defanzivno može da napravi. Neće da 30 poena, mada vidi. Mada čekaj samo da vidim nešto ovdje da proverim. Dok ti proveriš, samo da kažem, ja mislim da zašto mislim da će sigurno poneti neko smalte ne... Pa ja ne vidim kako će njih da... Ali oni se, to je problem što Ataman ima taj karakter da se on loži da bude prvi. Razumeš, znači Realu, objektivno gledano, kao sad poredimo ga sa Realom, Real ne mora da bude trenutno prvi da bi otišao to, a njemu je baš bitno zbog imidža da bude prvi. Razumeš? I jednostavno i oni su napucani, svi su bili kuzom, sad smo mi najbolji. Da, činjenica. Monaku nije bitno da bude prvi, njima je samo bitno da nekako se dogegaju do tamo. Nikad ne deluju mi kao da se lože da budu prvi u sezoni. Ono. Saša Bradović sigurno loži, ovi ostali teško. Ma ja baš mislim da se on ne loži. Saša, da pobedi na kraju. Saša je siguran, sam kompetitivan jako, da njemu svaka utakmica da mu gori. Ja sam ubeđen u to, možda grešim, ali mislim da je tako. Mislim da ostali samo nisu u tom fazonu. Da se plasiraju na Final Four, play-off, koliko mogu. A potencijalno, ove sezone Mike James pad forme. Nekako ga tako osjećam. Ajde, završi prvih šest, da vidimo, tamo da uporedimo. Znači, za mene Fener, za mene Real ispred Fenera, za vas je Fener ispred Reala. Znači, je li nam to onda svima Panata, Oli, Real Fener ili Fener Real? Da, ja sam na postu napravio veliku grešku time što sam stavio Monaco drugi. Ne, pa pazi, ja sam stavio... Ali... 26, mi smo to stavili 26. augusta. Ja sam tada Olimpijakos stavio 6. Sad Olimpijakos ne bi stavio 6. ni u ludilu. Nikad. Da, ja ne znam zašto sam ja bio, baš možda zbog tog Obradovićog, zato što, kako ti kažem, oni se dokazuju godinama, taj Monako, i sad samo čekam da jedne godine nešto, kao, znaš, se dokažu u sezoni, ne znam, ali... Mislim, on od kad je prešao rekord u broju poena datih, Spanulisov, on je od tada u padu bio. I ostao u tom nekom padu. On do kraja sezone nije imao neku ozbiljniju partiju, možda jednu. Do kraja sezone, tada, nakon te utakmice, to bi što sa Zvezdom bilo. Da, tamo, koja je posljednja utakmica? Preko Stefana Lazarevića je bilo. To je posljednja utakmica? Jeste. Ili... Nije. Igro je on postao još, pa igro je on i posle play-off i to sve. A nije kad je oborio to? Ali on posle toga nije imao neku... Nije imao performanse kakve imao pre toga. Deluje mi da je on grizao pre toga i do tada da to obori. Čim se to desilo, kao da se ispumpao. I ne znam kako Elio Kobo doživljava neulazak u reprezentaciju, ali mi deluje kao da će on hteti da se dokazuje ove sezone preko Jamesa. Više nego što je to do sad radio. Vidjet ćemo. James svakako i dalje ima svoju ulogu spasitelja među fantasy masterima. Da smo tada radili majice, sigurno bismo radili James spasitelj, jer to nas je pratilo cijelo sezone. Možda bude i ove sezone, vidjet ćemo. Dobro, Laza Bugarin, to je standardno. Imali smo jedan pitanje u Stefana Nikolića sa WhatsApp zajednice, ali to ćemo poslije. Znači, prva tri su Panata, Olimpijakos i tebi je Real, meni a Real, nama pa je Fener, a? Da. Dobro, okej. Okay. Nakon toga bih ja stavio ovako kako sad, recimo, stoje stvari. Barsa ili Monako. Mislim, te dve meni ulaze u top 6. E sad, kojim redosledom? Ja bih stavio Barsu. Isto, zato što Barsa godinama već u top 3-4 ekipe. Stvarno ne vidim da bi oni mogli toliko baš da se... Pa dobro, i Monako je, ne? Mislim, on nije u top 3, ali realno puno razlike između... U Final Fouru. Pre dve godine. A dobro, pa ne pre ove, nego na četvrtini ugasio. Jedinu ekipu koju mogu da vidim da ih tu konkurira... Mislim, naravno, aj sad nije jedina ekipa, ali aj nešto što mi razmišljam... Efes... Ja bih Efes stavio najdalje u taj play-in, ali me ne bi čudilo ako bi završili lupam šesti. U odnosu, na primjer, na... Mene bi iznenadilo. Misliš, a? Mene bi iznenadilo u odnosu na Monako i na Barsu.
Mislim, a što je poslednje isto što, ne da bi me iznenadilo u smislu dobro. Igrački, nego sa trenutne, sa trenutne tačke gledišta, opet to slično kao i kod nekih drugih ekipa koje su napravile reforme, doći ćemo do njih, zavisi dosta kako kliknu. Trenutne utakmice Efesa jesu pripremne, ne računa se, u smislu ne vidi se to što će biti, ali naravno Nuora se tu ozbiljno, ozbiljno trenutno dokazuje svojim šuterskim sposobnostima, generalno svojim sposobnostima, i mislim da će on imati značajnu ulogu ove sezone, bar na osnovu ovoga što se sad pokazuje, ali je velika razlika kad je Larkin na terenu i kad nije. On, Larkin je trenutno povređen, navodno još dve nedelje neće biti na terenu, što znači da će biti tu za početak. A kad je Jameson tu i nije na terenu? Pa i dalje, Monako i dalje slabiji. Pa dobro, Monako da. I dalje slabiji. Bez Jamesa je Monako slabiji. Fakat. Isto kao i, kao i FS bez Larkina. Kad bude, ne samo to, hoću da kažem, i kad bude došao Larkin, vidjet ćemo kako će biti postavka sa svim novim novim igračima u odnosu na to ko će igrati, koje pozicije, gde, da, kakva će biti rotacija. Da, to je rotacija. Raspada etiologija u timu. Tako je. Oturu i Porije i meni potentna linija. Potentna svakako. Linija fizički, jako. Pa vidi, ja, sad recimo, derbi Fener FS. Oturu i Porije kao fantasy opcije. Sa, da, trenutnim, da, sa trenutnim sastavima. Apsolutno. I čak mislim da oni tu njih dvojica mogu ozbiljno da ih buše. Baš jako. Dobro, imaš opet i Larkina koji je dobar i asistent, a s druge strane, mislim, imaš i Thompsona koji je fantastičan asistent, iako se on nije snašao u tom FS-u. A miže će se biti bolje? Ne verujem, iskreno. Dobre. Mislim, to smo i u putu pričali. Pa mislim, znaš... Taj sistem njemu ne odgovara u FS-u. Njemu odgovaralo ovo što se igralo u Baskoni, kao što i Cody Miller to odgovaralo. Howard 2-0. Tako da... Vidi, znaš šta, samo sam... Nemoj mi Howard. Ne, dobro, nećemo, izvini, Lazo. Ja sam Marcus Howard, fan klub ovde. Znači, pazi. Ne, ja sam, volim da ga gledam kad dobro igra. Ne, u fantasy nikako, ali kao igrača da ga gledam, ja on je bio juč, gledao sam na, ispratio sam statistiku, baš sam izvukao na kraju sezone, kad je završio regularni deo, izvukao sam statistiku Howardovom za svim utakmicama, sve 34. Ne računajući play-in. On je bio igrač sa najvećim oscilacijama od utakmice do utakmice. Ne ono domaćini i gosti, da, nego od utakmice do utakmice. Njegov grafik je izgledao ovako. Ovako. Ne ono kao, u smislu kao broj fantasy poena. Ovako išao. Kao talas. Ma da, najjednostavniji igrač. Da čovjek šutne, ja mislim 10 roka. Ali kad igra, kad pogađa, nazdravlje, kad pogađa, to je fenomenalno. Fenomenalno. Znači, ali... Ja isto stvarno sa tobom, prije će biti Monaco i Barca. Mislim, realno i zbog nekog kao legacy statusa. Pazi, koji imaju... Opet. Bilo bi dobro da se neko ušeta na to šesto mjesto. Pa volao bih. Kao Partizan one godine, a sad ko će to biti? Vidjet ćemo. Sad je nekako još je teže ušetati se na to šesto mjesto. Zato jeste, što... jer imaš ovih šest jakih. Kao... Imaš šta bi, šta devet... bi Sveta rekao? Šesti. Ne znam da ste čuli Svetu, kaže vidi, Partizan šesti. Vidi, on je rekao šesti. Za Francusku. Ajde. Jeste, rekao je za Francusku. A rekao i za Panatu prošle. Jeste i to tačno, tako da tako da Baba Vanga je tu iza kamere, ali evo da prenesemo šta priča. A ove, ajde da sad prođemo play-in? E da, play-in, iskreno da kažem, sad redosledom kojim vidjet ćemo, ali tu vidim Zvezdu, tu se nadam da će upasti Partizan, u smislu da će Partizan kliknuti i da će dovesti formu na taj nivo da upadne u top 10, ali iskreno, ove sezone imam na osnovu sastava, na osnovu rostera od prošle sezone, trenera i ritma koji su ušli na kraju prošle sezone i svih tradeova, odnosno transfera koji su odradili, trenutno sam ubeđeniji u bolji plasman Crvene zvezde, dok se ne dokaže suprotno, u smislu dok ne vidim da Partizan s ovom ekipom može da se uigra na pravi način. Vidjet ćemo. Meni je trenutno Zvezda od 10. do 7. mesta ispred Partizana. Vidim i Partizan, neko recimo 10. 9. mesto, Zvezda 8. 9. Tu vidim i Efes, definitivno. Mada mogu oni da skliznu odatle, ali vidim ih u 10. Ne vidim Larkina da opet odlazi ispod. Odnosno, mislim da će ta ekipa moći da se plasira u top 10. Znači, Partizan, Zvezda, Efes. Koga biste vi još tu stavili? Primjer, ko je vama? A Virtus je tu zahako vidi da se ja potuče sa svima. Baskon je verovatno... Meni je Milano. Milano i Baskon. Dobre, pa Milano. Meni Milano de Blay. Milano bih ja stavio pored Zvezde, Partizana, Efesa. Milano po kvalitetu stavio. Stvarno mora da bude.
Ako ne budu ove sezone u top 10... I to gornje da mu prema. Vidi, Messina out, što se mene tiče, vidi, on sa takvim ekipama koji ima proteklih sezona da ništa nije uradio... A svaki put stvarno... takvim ekipama... Dobro, pričat ćemo o njima, vratim. Pa ne, to ti, meni... Eto, dobro ste to rekli. Znači, ajde da nekako rangiramo. Neka bude ovako. Sedmo mesto... Milano. Najde po Power End. Milano. Da budemo kao... Iako neće sigurno tako vidjeti, ali da. Milano sa Mirotićem, Šilcem... Tako je. Meni je Efes ispred Nibom Milana. Mladejom. Milano, Zvezda, Partizan, Efes. Meni je Efes ispred Milana. Meni trenutno... Partizan i Zvezda... Nezahvalno je sad reći jedno ili drugo. Nemojte sad... Ja sam na onom prvom rekao Zvezda, jer sam mislio da... Mislim, tada si svi oni rumorsi bili da... Uh-huh. Petruša dolazi sigurno. S Petrušom na četvorci, Zvezda to ima, je jako ozbiljno. Spomenuo si treće zabranjeno ime. Zabranjeno ime. Ne, Petruša, vi smo klub obožavatelja Petruša. Pa ne znam, iskreno, Zvezdi jeste sezona u kojoj treba da napravi iskorak. Apsolutno. Znam, ali ja nekako... Cijel kraj prošle sezone, osvajanje onih titula, zadržavanje, odnosno... otarasili su se igrača koji su trebali se otarasiti. To jeste činjenica. Lazarević sad ide u FMP. Znači, ne. Otarasili. Oni su otarasili uslovno rečeno igrača koji nisu zavređivali da budu tu i da prave razliku u Evroligi. Sa Petruševim bi to bilo dosta još bolje. Imali bi na širini, dobili bi na širini, dobili bi na kvalitetu, ali i ovako sa Sferopulosom koji je ostao trener, sa jezgrom igrača oko Teodosića. Teodosić je stavljan kao predvodnika zbog svoje... Meni je ajde, apsolutni kažem, game changer. Apsolutno. Ja, znači, da, u svakom pogledu, i u derbiju, i u Evroligi, i iskustvom, i kvalitetom. I zato kažem jezgro oko Teodosića. I ostalo isto. Doveden je Cody Miller-McIntyre, koji je izrastao u ozbiljnog igrača i koji, ako ponovi 80% prošle sezone, to je ozbiljan aset za Zvezdu ove sezone u Euroligi. Tu je ajde Kanan koji je, opet znamo kakav je Kanan. Ajde ovako, da ne idemo baš skroz nasumično. Ko je po vama najbolji potpis Crvene Zvezde ovog leta? Miller, McIntyre i Kalinić. Nekako ne bih ih razdvajao, ali Miller, McIntyre potencijalno bolji. Vidjet ćemo kako će to sve izgledati, ali da. Pa, ja bih isto rekao, ne znam, nešto se dvomim. Možda bih čak rekao... Produženje ugovora Branka Lazića. Jel Dalibor Inić dobio produženje? Ne, ja bih rekao da je... ja bih možda čak rekao Kanan, ali imam razlog zašto je to. Zato što... E kad ovako, pogledamo negde celu... Moje sumnje prema Zvezdi su, znači uopšte ne sumnjam u svaki kvalitet pojedinačnih igrača. Da kažemo kao, kad pogledaš ovako... šta biste vi rekli ko je najbolji igrač u Zvezdi? Ko je najbolji napadač? Ajde da preformuliš. Ko je najbolji napadač u Zvezdi? Vidi, ako zavisi šta gledamo. Ako gledamo... samo ono, da kažeš... Vidi, ako gledamo u perspektivi forme, recimo, ono što smo vidjeli recimo prošle sezone, mi ne znamo kakve su bile pripreme, ne znamo kako dobro, su prezvajati i tako dalje, ali na osnovu prošle sezone i ovog trenutnog momenta Zvezde, odnosno ovog trenutnog rostera, moje mišljenje je da je tu Kodi jedan od najboljih napadača, ako ne i trenutno najbolji. Naravno, ti imaš tu i jednog Nedovića koji može da pogađa trojke i da probije, imaš Teodosića koji je sila u što se tiče organizacije igre, ali Cody Miller-McIntyre mi je jedan od udarnih igala ovog tima što se tiče napadačke sposobnosti. Još ako Nedović doda šut u svoju igru, to će biti... Ako Nedović doda šut u svoju igru i ako nastavi da probija kao što ne radi dovoljno, to će da bude fenomenalno za Zvezdu. Mislim, to će dati jednu veliku širinu Zvezdi. Ja bih se možda usudio da kažem da je Nemanja Nedović najbolji napadač Crvene Zvezde. Potencijalno. Mislim, ako igra svoju igru. Ako čovjek skapira da igrač koji ispred njega ga čuva, ima 3 ili 4 lične greške, da stvarno nema potrebe da šutne trojku preko njegove ruke, nego ga samo zaobiđe. Da. Jer... Kuzma, ti li si? Ne, pa jesi, ali apsolutno je tako, nema šta, to su stvarno i neke činjenice koje ne, tako. Jeste, pa ne. Evo, mislim, nisam neki ljubitelj Nemanje Nedovića, ali smatra da je jako slatko što je radio, što je promenio broj dresa u datom kada mu se ćerka radila. Klasan potes. Kažem, Zvezda ove godine konačno ima ekipu da možeš da kažeš pouzdana ekipa. Znači, nemaš mnogo neproverenih upravo igrača. Upravo zato ja stavljam Zvezdu ispred Partizana, zato što mislim da je proverena. Ali ajde ovako sad da napravim kontra. Moj utisak odnosno na Partizan je da je plafon Partizana viši,
ali da je, da je pod Zvezde viši. Znači, Partizan ima potencijal da dosta propadne, a Zvezda nema taj potencijal. Zato što da ipak imaju... propadne. Pa mislim, u smislu da ne uspe ceo taj projekat, razumeš? Pa veće naš, su šanse njihovi... zato što ti imaš, da, 11 novih igrača. Da, ali, da, da, ali opet i doveo si igrače, mislim, s jedne strane, Karlik Jones je proveren. Ali... proveren, mislim, ajde kažemo, gledali smo ga dovoljno. Ljungberg je proveren, ali kad pogledaš sve ove zvezdine igrače, to su ipak igrači s evroligaškim pedigreom. Iskustvo. Ozbiljnijim nego Pokuševski, ozbiljnijim nego... nego... ovaj, što sa Karlik Jones. Što i čak i Tyreek Jones, isto, i on nije baš proveren. Što u Euroligi definitivno znači. E, pa zato to ću kažem. Čak, imam osjećaj da s obzirom da oni imaju te veterane na klupi, tipa Kalinića, mislim, oni neće biti na klupi. Ne, ne, dobro. Da, da, u, u rosteru. Imaju Mitrovića, Kalinića, Teodosića, Nedovića. Nedovića, Dobrića, Branko Lazić, mislim, mi se zezamo, čovjek igra, mislim, ko se zeza, ali čovjek igra, mislim, da, ali kažem ti, oni znaju kako... Pitom odbrane Srbije. Znaš ti koliko Teodosić prije menja? On kad Zvezda se raspada, Teodosić to vrati. Naravno, menja energiju, menja potpuno igru. To je, ali kažem, to je... sa druge strane, kad bih Partizanu pričao negde, kad vidim sve te igrače ovako, zamislim šta bi oni mogli da budu, meni to izgleda rapsodija. Znači, poređen, kako ti kažem... Jer razumeš šta hoće kažeš, misliš da Partizan ima veći potencijal na osnovu igrača koji su doveli, tako je, ali tako je za to potrebno da dobar deo njih klikne i da se uklopi u sistem i da dobro sarađuje. I apsolutno, i sa tim napadački sam saglasan. Potentni. Napadački potentni, po mom mišljenju. Pa odbrambeno su i potentni, ako mene pitaš. Pa dobro, pored Kalinića, Dobrića, čak bi se usudio da kažem i ovog Miller McIntyre-a, nisam baš siguran da su te slaba Zvezda. Ne mislim da je potentniji sad od Zvezde. Ne mislim da je potentniji od Zvezde. Reci da Zvezda igra loše. Ne mislim da su potentniji od Zvezde. Mislim da je potentniji odbrambeno nego napadački Partizan. Trenutno. Vidjet ćemo kako će to da se iskristališe. Okay. Ali mislim da je Partizan trenutno odbrambeno jači nego napadački. I gura se napadačka košarka poslednjih godina, naravno sve to dolazi iz NBA-a, brza košarka, sve to, ali... Pa jeste, u jednom trenutku mislim kao kada se gleda ofanzivni rejting, Indiana na prvom mestu pod... Ovaj... ti kažem? Da, i onda Partizan drugi po ofanzivnom rejtingu. Ali dobro, ali Partizan je postigo totalno... To je bila ekipa... Ali dobro, Željko igra na jedan način. Mislim, ne verujem da će on sad odjednom da krene da šutira 70 trojki, brat. Mislim, ja ne verujem da će to da se desi. Niti ima baš ni ekipu koja će tako da igra. Mislim, i Karlik igra na prodor, Dwayne Washington igra na prodor, on je čovek brz, onako stabilan jedan, mada je iznad prosečan šuter za 3, ali realno je prodoran. No. Nakić, mislim, sad možda neće biti glavni, ali ima dosta tih, i Ljungberg, pa Ljungberg je realno slasher, mislim, nije šuter. No. Pojedinačno, sve apsolutno ima smisla, samo zavisi kako će se uklopiti. To je jedna mačka u džaku kod Partizana i zbog toga ja Partizan trenutno stavljam ispod Zvezde, zato što postoji dobra šansa da takav projekat ne uspe. Pritom što se projekat... broji od prvog hvala. Mi smo glavno hvatali vozove. Tako je. Šta fali Partizanu? Moj neki utisak, šut? Fali... mislim, ko ti je stabilan šuter, da kažeš? Pa mislim, ok, ti imaš Vanju kao šutera. E, da, koji sam ja idiot, brate. Šta? Pa Sterling Brown. Pa dobro, Sterling Brown. Mada mi se svidjelo kako je novim utakmicama na Siciliji uzimao prodore i kako je išao na ulaze, kako uzima odgovornost. To mi se dopalo da vidimo Sterlinga Browna. Jeste da to nisu evroligaške ekipe, jeste da to nije taj kvalitet, ali mi se dopalo da vidim da on i to radi. Pa evo sad ovu poslednju utakmicu, to je prvu utakmicu na Siciliji, prvi napad koji smo otvorili smo akcijom baš za Browna, gde on iz hand-offa ima onu izolaciju u korneru, a s druge strane onda u ovoj drugoj utakmici, mislim koliko god da te utakmice nisu baš relevantne za bilo kakvo komentarisanje, bila je situacija kada je u prvom poluvremenu Sterling uzao neki nerezonski šut sa polu distance gde je Obradović onako baš se vidjelo u pozadini da se iznervirao, i onda je došlo drugo poluvreme, dve ili tri trojke koje je ubacio Sterling, jedna je mislim bila iz kornera, druga je bila sa desnih 45 gde je digao igrača na fintu, spustio loptu, pomerio se u stranu, šutnu trojku, išao je taj malo trepašće i onda u tom trenutku dolazi, mislim, Brown se pozdravlja sa Lundbergom, mislim, to su vratno svi videli poslije na društvenim mrežama, i tu Željko dolazi, unosimo se u facu sad,
sigurno mu se nije unosio jer je pogodio šut, nego je rekao, naravno, vidiš da naravno, može to naravno, tako. Znaš, ja sam Sterlinga gledao prošle godine u Albi, ja ne znam, ja sam bio, ja mislim, možda ti najviše... Bio, ti si najviše gledao Albu prošle godine. Da, ja ne znam da li iku... U Evropi gledao. Da li su navijači Albe gledali Albu? Nema šanse. Ma jok, oni kad odu na utakmicu, oni ručaju tamo, ne gledaju Albu. Da, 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 pa da, meni se svidao Sterling Brown kad je došao. I s druge strane, treba da se stavi respekt na ime Sterlinga Browna, jer čovjek je imao toliko NBA utakmica u svojoj karijeri. To i ima onu sezonu u Houstonu, kad sam igrao slučaj zbog Wooda, gledao i ceo Houston. Više na Wooda. Ma igrao sam ga na tiketima, to je pozadina. Pozdrav za Mirovet. Brate, šta si radio? Brate, gledam Houston zbog Christiana Wooda. Ma da, mislim, tad su oni rebuildovali celu ekipu, dali pozdrav za Admiral Bet. Vukša tips, uskoro. I onda sam gledao i igrao slučaj Sterling Brown, isto tu dosta igrao. I on je tu sezonu imao tipa nekih 10 poena po utakmici, imao je u rukama ono, nekad i 15-20. I stvarno je dobro delo, je tada ono, pamtim njega kao solidnog igrača. Ima tu napadačkog potencijala, ali mislim da tu mora da klikne dosta toga i da se nađu neki igrači koji tu se bore za minute. Baš to što si rekao, Nakić, Marinković, ok, možda se ne bori za on je kapiten, ali je neko ko zavisi dosta od šuta. On tu mora da svoje procente digne da bi zavredeo i da igra odlično. A igra je dobro. A igra dobro. On je generalno baš to nije sazreo što se tiče odbrane. Tu ne posustaje, tu igra konstantno. Apsolutno. I generalno, ono što mi se svidjelo kod igrača Partizana na ovom novom turniru je to što sam video želju. Video sam da su, da se i podržavaju i da se nerviraju na greške, da znaju otprilike šta su pogrešili i da, recimo to sam vidio dosta kod Karlika Jonesa, da sam sebe ume da prekori kad uradi nešto nerezonski, kad baci neki loš pas i tako dalje, a to je nešto što proističe iz želje i to je nešto što mi je drago da vidim, da postoji ta želja kod stranaca i nadam se da će to se tako i nastaviti u ovoj sezoni. Ono što za fantaziju gledali, ajde dotići ćemo se Partizana detaljnije neko od sljedećih epizoda, mislim da će, što se Partizana tiče, 4 igrača biti na radaru, to su Karlik Jones, Tyreek Jones, Vanja Marinković i Ife Lundberg. To su za mene 4 igrača na koje će mi biti na radaru ove sezone za fantazi. Ife Lundberg pre svega sa svojom cenom od 8,6 kredita, čini mi se. Da. Vanja sa 6,6 isto može da bude vrlo potentan pik za neku klupu ili da uđe drugi dan ako neko podbaci. A Tyreek Jones, od njega očekujem na osnovu ovoga, što nadam se da ti grčevi što su se desili, da će ostati na grčevima. Da, jeste rečeno. I ja mislim da je rečeno. Tyreek Jones može ozbiljno da naudi protivnicima ove sezone. Delo mi da je motivisan, samo da uspe Željko da ga iskontroliše. Te njegove emocije i te momente gde on ume da se unosi u facu i da se koška. Sterling Brown je samo 9-4. I Sterling Brown je apsolutno ok opcija, da, ali... Mislim, ajde, oplašćemo neki drugi put o tome ko je pravio cene i ko je te cene odobrio ove godine. To ćemo da se dotaknemo ali pred... Stvarno ima, evo, meni je čak i Brandon Davis jako interesantna opcija. On Baskoniju igrao dosta puta protiv njih, manje više. Da. Može. Donta Hall mi nije neko ko bi mogao da zaustavi. Apsolutno, mislim da Donta Hall... Dwayne Washington je odličan igrač. Ono što sam ja gledao, njegove cene... Duvan Washington. On ima cenu 12.7. Malo mnogo, te sam kažem malo mnogo. Mnogo. Pa mnogo je, mislim ne mnogo, u smislu mnogo. Nije još uvijek ništa pokazao, ne znam zašto ima tako tu, dobro. Možda mi je najveći promašaj u Partizanu što se tiče cene, ni Likina 12 kredita. Ja ne znam kako će on skupiti 12 poena za tih. Pa to će da padne, do kraja sezone ni Likini pada cena ispod 10 kredita. Ja imam stav o ni Likini. Znači, mogu, ja sam gledao sad kad igra Francuska. Pa gledao sam, druga je uloga tu. Ne, ali hoću kažem, on voli da igra s loptom, ali je baš dobar ball handler. A pazi, njegovo udvajanje, čak i na ovoj prijateljskoj su se videli, a i na olimpijskim igrama, mnogo sporo donosi odluku kada je u pitanju udvajanje. To sad i u ovoj pripremnoj. Tako da... Ali to će, njegovo, ja mislim da će on biti više... specijalac u odbrani. Ne, to će sigurno biti. To je njegova glavna... Tu nema šta, to je njemu glavno. I on voli i da šutne i da dribla, a nije baš dobar da šutne i da dribla. Pa, upravo zato. Ne znam šta je njegova, moram da vidim gde će se iskristališa njegova pozicija, šta s njim namerio Željko. Razumeš? Ne mogu da... Mislim, pričamo o čovjeku koji je ono NBA sezona, nekoliko NBA sezona bio ono flaster igrač na prvoj zvezdi protivnika. Mislim, jedan od retkih igrača gde kad pustiš njegove highlight, idu ti samo defanzivni highlighti. I tu ti se nađe, znači, Harden, Dončić, Steph Curry, pa i sa Lebronom ima ono koškanje neko.
Jedva čekam da vidim Ilikinu na kodiju, na Kampacu, na takvim igračima. Da, samo se plašim kriterijum suđenja koji će on dobiti, tretman koji će on dobiti kao igrač u Euroligi. A šta, ja sam još samo... Ali dolazi kao dokazani defanzivac. Mislio sam da samo još na sekundu da se vratim na Zvezdu, ako nismo još... Mislim da ima jedno podcenjeno pojačanje, to je, da je to ovaj Mike Daum. E da, Mike Daum... Mi smo prošle godine su ljudi ja mislim da se ljudi plaše, posebno da kažem, naša javnost se plaše takvih igrača zbog toga kako je Tobi prošao prošle godine. I onda si u fazonu kao... Ali Mike Daum je školovan košarkaš. E, a sad ti kažem, ja sam gledao sve te neke random ekipe prošle godine najviše, mislim, gledao sam Efes, koliko hoćeš isto. On nije dobar šuter. Stvarno dobar šuter. On pojavi se i otvori utakmicu sa tri trojke. Niko nije očekivao da će onda da koš. On može iz drugog plana kao ispomoć Kaliniću, odnosno druge zamjena Kaliniću. On širi. Razumeš, na primjer, ako igraš s Mitrovićem na centru, onda ovo igraš na četvorci sa njim koji će da širi. Znaš, treba ti neko ko može da šutne. Meni se čak i sviđaju zvezdani potpisi koliko su ove godine imati, da kažeš, šutera. To je pretprošle godine, ono kad je Kampacu igrao, falilo je. Nedovića si gledao i to je to. Mislim, i Giedraitis su zaboravljamo na Giedraitisa. Pick and roll igra između, ne znam, Bentila, Martina. Kako ja volim njegovu energiju, izvini. Giedraitis. Kako ja volim njegovu energiju, kako ja volim kako on, koliko on grize celu utakmicu. Njemu nebitno da li ušao. Ja mislim da on, ne znam da li je propustio neka. Ja mislim da on odigrao tipa da, nije propustio ni jednu utakmicu. Kao Michael Bridges u NBA. Čoveče. Mislim, evroligaški tempo je na nivou jedne NBA ekipe koja ne ulazi u play-off. Ne, kako ne, pa 72 utakmice odigraš ako odeš u neki play-off, nešto 70. Ja, ti izdrži dupla kola i onda ide negdje lupam dole u Split ili da gostuješ Zagru. I gde se zapravo igra odbrana? Ne, ne, ABA liga je fizikalna liga, to je to svaki bivši igrač. Pa jeste stvarno fizikalna liga, brate. Ne znam ko se beše, kao na to komentari su, neko iz Francuske, Tony Parker, kad je rekao, kao, oni igraju ABA, tamo mogu da odmaraju igrača i to, i onda se javlja, ja mislim, Lesor, koji, ili tako neko, francuski neki igrač se javlja, koji je igrao, i u fazonu, kao, o čemu kao voliš, kao vol, on kao, jako fizikalna liga, mislim, pogledajte Lakića i Božića, kad smo već dotakli Zadra, na primjer. Meni je žao što Lakić, pozdrav za Arijana ovom prilikom ako gleda, ja sam s Arijanom trenirao u Savi kad smo bili klinci i toliko sam bio srećan što je potpisao za Partizan, ali Arijan je neko ko je veliki radnik, neko ko dosta grize i verujem da na treninzima jako dobro radi. Vidjet ćemo koje ćemo biti minutaže ove sezone, ali defanzivno i te kako može da doprinese, čak i šutom ima dobro telo, u smislu da je dovoljno visok da može da pokrije defanzivno dvojku, trojku, četvorku. Sizing koji on ima je taman tako da može da pokrije te i spoljne i ponekad unutrašnju poziciju ako je baš potrebno, ako je neki small ball protivnih igra. Tako da ima Partizan igrače i za ABA ligu koji mogu kroz tu ABA da se ali dokažu. Ali moraju da se dokažu. Moraju da se dokažu, naravno. Pa to je mislim taj da je baš i gledano što se tiče karaktera. Da budu igrači koji će stvarno htjeti da dođu i da odrade tu ABA ligu, da to ne bude ono. I evo, prvi put mislim da ove godine nećemo imati problem da kada dođe duplo kolo Euroligi, da poslije toga dođe neka jako zahtjevna utakmica ABA ligi, da nećemo morati gledamo što smo gledali ove godine, tipa Split, taj Split, brate, kako je to? Bol u predelu lakta, taj neki fazon. Da, ja mislim da toga neće biti, pogotovo eto, na osnovu ovih par utakmica koje smo imali prilike da vidimo, deluje mi da ta hemija usmerena prema zajedništvu i dobroj, što boljoj igri, iako je tu i dalje bilo ispadanja i dalje je bilo tih problema sa skokom u odbrani. Dobro, rano je. Rano je, stvarno previše. Pritom uslovi na Siciliji nisu bili nikakve zigranje. Vidi, što se tiče tih pripremljenih utakmica, njima su noge teške. Tu ima dosta izgubljenih lopti, ne samo nove utakmice. Ja sam gledao sam utakmicu Monako Baskonija. Skoro sam je cijelo gledao. Koliko je to meni bilo ružna utakmica. A onaj Alba Rostok i tako dalje, tu da ne pričam. Toliko ispadanja lopti, toliko nerezonskih stvari, toliko grešaka. I noge su im teške, ruke su im teške. Mnogo rade u teretani, verovatno sad u pripremnom periodu, jer nemaju prilike da to rade u toku sezone. I razumljive su sve te... A čak nije ni Duško Ivanović tu. Čoveče, Duško Ivanović nije u Euroligi ove sezone. Ali ko zna koliko će to da se promeni do polusezone. Pa sad će da ga dovede Milan, Armani ga dovodi na polusezoni ako budu loši. Ja tog čovjeka obožavam. Mnogo jak. Šest stanica.
Mnogo jaka glava. I cijela ta Baskonija prošla godina s njim. Ti si se prijavio, ja mislim, na pola ligi, bio si u zonu... Ja Baskoniju. Ja gledam Baskoniju. Da, ja sam stvar. Vukša je to, rezervisao je Baskoniju. Čak sam i pisao na tekstove i o Howardu i o Baskoniji generalno. Bilo je to zanimljivo vidjeti takav splet ekipe i sklop ekipe zajedno sa Duškom Ivanovićem. To je bilo baš interesantno. Ali, bože moj, možda ćemo... Monek je pričao, ja mislim, kod ovog, kako se zove sad, ne mogu setim igrača, što isto ima podcast, što je dobar s ovim iz Basket News. Bivši igrač igraju u Rusu. Ovaj McCollum. McCollum. Nisam mogu se setim. Pričao baš... Kad javljaju Monekeo kao da znate kako on dolazi, on kao obrat. I onda kaže, nije to toliko strašno. A svi koji kažu, pa evo je Nedović je pričao kod Luki Kuzme da nije to toliko strašno. Igora Kočević obožava, on je, ja mislim, rekao da je u fazonu kao ja nikad nisam... Da nije to toliko strašno, samo da zahteva da budeš koncentrisan, što je fair. Ako sam žalio na njega, brat? Jeste žalio onaj, neko je skoro bio neki onaj... Žalili su se, više igrača se žalilo na njega. Neko koji je bio i u NBA-u, brate. Više igrače se žele. Ne mogu nija setim, koja znam na šta mi je. Baš je skoro bilo fazonu kao mi trčim uzbrdo, trčim nizbrdo, brate. Pa vidi, čovjek je ozbiljan. Ima rezultate. Ozbiljno pristup. Sad možemo mi se zezamo. Kako takve ima, da. Šta hoćeš, mislim, biti trener toliko dugo u Euroligi i ući u Final Four. Ja mislim da on jednom ušao u Final Four. On je svoju špansku ligu. Osvojio je špansku ligu, mislim, dosta li je. Jeste, ali je imao plasman u NDS-i sad ove prošle sezone. Bio razlog za njegovo otpuštanje, jednostavno. Nije dobro. Meni je on možda jedan od najsimpatičnijih trenera Crvene zvezde u posljednje vreme. Simpatičniji. Pa dobro, ne znam, mislim, neki specijalno kao simpatičan trener. Desio se preporad kad je on došao. Možda su požurili sa otpuštenjem. Ja mislim da jesu. Ja mislim da su malo... Ispostavilo se da je Zvezdi... A što? Što misliš da će Sveropoulos... Šta ko... Ajde sad ovako. Misliš da Sveropoulos, ako počne loše sezonu, da misliš da je njemu stolica ugrožena? Plašim se da jeste. Ne bih voleo, ali se plašim da jeste. Prva sa Parizom. Da, to je. U gostima. Šta je dalje? Misliš da mogu da dobiju Pariz u gostima? Da. Ja mislim. Iskreno, bilo bi mi iznenađenje da ih ne dobiju koliko god, a Pariz može na tu neku energiju. Ne mislim da je Pariz jak. Evo da. Pariz, Baskonija, Fener, Barca, Real. Dobro, posle drugog kola to je već... Ako dobiš prve dve, izgubiš tri, to je okej. E sad je pitanje drugog kola, znači kod kuće se igra protiv Baskonije. To je dobro. To je dobro. Baskonija ima najkraći roster od svih ekipa u Euroligi. Da, oni su valjda... Oni su doveli tri igrača iz juniorskog, mladih igrača, razvojenih, da bi popunili 15 igrača. Baskonija nema problem s tim. Baskonija je tako manje više. Nema pritiska. Ali mislim da ćemo ovaj odlazak kod Cera i Kostela... Jesu oni doveli Trent Foresta? Da. Tamo je otišao. Jesu. Mislim da je ovaj Howard, ne Howard, nego Baldwin. Da, Kamar Baldwin. Da, njega ne znam. A treba Trenta Foresta sa malo... TLC. Mislim, Trent Forest i Baldwin su mački isto u džaku jer su prvi put u Euroligi oni. Ko? Forest i Baldwin. Da. Pa dobro, Forest ima čudan izbačaj za tri, ali čini mi se da od onog što sam ja vidio ima dobar floater. Mislim, i tako igra na to. Ima dobar floater. Baldwin u Trentu imao finu rolu. Baldwin u Trentu imao finu rolu. I čak si sad na ovoj utakmici, ja mislim baš protiv Monaka, pokazao dobro da je ubacio tipa, ne znam, 14-15 poena. Možda greši, možda nije protiv Monaka, možda je sledeća. Ali znam da je na jednoj od tih bio zapažen i najbolji poenter, tako da može on tu... Ali, Jaramaz, da bude došao u Belgijsku arenu. Osam kredita za Jaramaz. Koliko kredita za Jaramaz? Protiv Partizana u areni. Dobro. Na kapitena. Ja bih samo voleo da znam ko je došao i rekao, ovdje Jaramaz, na osnovu svog fantasy učinka će da košta 8 kredita. Ne znam, ne znam. Košta Rogovopoulos ili tako neko drugi? I mislim da smo imali pitanje za Rogovopoulosa, da li je to njegova sezona. Neko je pitao se da li je ovo sezona za Rogovopoulosa. Ali on nije bio toliko... On je na kraju sezone, kad su neki ljudi bili povređeni, tako nešto, on nije nešto igrao, nije bilo loše. Zato što se on tu kolje sa Monekijom i sa Dekerskisom za minutažu. Mislim, kapitan i da kažeš najbolji igrač uz Howarda. Da. Takmičenje na treningu Howard protiv Jarama za tri. Što misliš? Ne, sad bez nekog zemlja. Misliš da Jaramaz može da popravi izbačaj pored nekih takvog igrača? Ili misliš da je to za trenera? Ne može pored igrača, može pored trenera. Evo ovako, mene jako čuli što uopšte nije... kažeš, što ima takav procent u Partizanu, jer u Partizanu imaš mali milion primjera gde su igrači svoj šut ili stabilizuju da postane konstantan ili... Jalen Smith. Mislim, čak si na onom jednom storiju iz Beograda, iz male arene,
mislim snimak trenera zvaničnog ovog Instagram profila i tačno se čuje nečiji glas, manje izbacuju rame kad su ono šutirali. Pazi, imaš Lesora koji je kako šutirao bacanje u Partizanu i onda... I onda opet sad upa na trenerku su opet ništa. Imaš Exuma koji je toliko napredovao onom svom... Da, njegov šut je pop postao 100 puta bolji. To je i to je njega možda i najviše vratilo nazad u NBA. Pa onda nije imao one pogođene trojke iz driblinga. Da, ali onda bi se njemu bi svi igrali ovako, da on nije ubadao trojku, on je šutio 30 nešto posto, ja mislim, nije bio loš. Nije uopšte bio loš. To je baš digao onako. I sad se setio u NBA kad je igrao protiv Lakersa, kad je mislim dao 6 ili 7. 6 ili 7 trojke? Da. Znam. To je, gledao sam to jutro, baš mi je drago bilo kako je. Da, to je nešto što je njemu diglo karijeru, vratilo karijeru, baš taj popravljanje šuta, jer za njegov prodor se znalo, tu nije bilo nikakvih tajni i za njegovu desnu ruku, da ne prebacuju levu, sve se to znalo, ali taj šut koji je popravio je bio krucijalan. Tako da, eto, kako Jaramaz nije to Partizanu popravio. I prvo kako je Baskonija baš dovela Jaramaza, to mi je broj jedan. A onda kako godinu su ga uzeli, to ti uvijek proba. Jeste, da. Mislim, ja... I onda na fantaziju da koštim kredito. To ne, to nemam komentar. Naći mislim, tog čoveka je onako javno ga razapet. Ne. Ja, uzmeš Jaramaza za 8 kredita i u fazonu si verujem u Jaramaza. Ja mislim da su namjerno tu radili s fantaziju Euroligi da nam otežaju posao. Ali on neće biti... Ili olakšaju za neke stvari. Ja mislim da on kažem, on nije uopšte toliko loš igrač da kažemo se mi sad zezamo kao Jaramaz nešto, nego samo kao 8 kredita je baš puno, pa nije objektivno. Mnogo, zato što on bar što je pružao... Tipa Timan je, i CDKR su prošle sezone počeli sa 8.9. Bili su bliže 9, to je 8.9. A TLC, izvinjam, a dobro, ja sad mislim, ja svaki godine krene ok, i onda pošto igrao on trljavom Asvelu, onda tu posle zaboraviš na njega, zaboravi on na njega, zaboravi svako na njega. A pazi, utone se taj gubitnički mentalitet kad igraš na tako nekim mestima. E, ali da li misle će sad biti ljudi bolje? Pričaju, mislim, ajde sad, da uhvatim moja vrlo, to su Alba, Asvel, mislim, ajde, to su dve najgubitničkije ekipe. To je došlo da gubit. U NBA je to mnogo izraženije, mislim, kad pričaju igrače i to. Ljudi, na primer, koji igraju u Charlotte, tamo je vlada takav mentalitet, izgubili smo, kao nema veze što smo izgubili. Mislim, verujem da takav mentalitet vlada i u Albi i u Asvelu. Mi smo tu pa smo tu, izgubit ćemo, nema veze, dok hoćemo se potrudimo, nećemo. I to je to, znamo da imamo... Mislim, kao što imaš s jedne strane u NBA hit culture, tako s druge strane imaš Charlotte, gde je to potpuno ravnodušnost. Imaš Alba culture. Alba culture. Pa jesam tamo u Nemačkoj, znam da mi je pričao drugar koji živi tamo u Berlinu, on ide na te utakmice s vremena na vreme, ne ide stalno, ali ide s vremena na vreme i znam da mi on pričao da oni tamo bukvalno dođu, ručaju uz gledanje utakmica, dozvu pojedu nešto, kao da su došli, ne znam, malo te ne u park da gledaju basket. I to je to, nemaju oni tu neku kulturu uopšte. A između ostalo, ajde da prave neki igrače mnogo mladih. Mislim, Asvel još pravi, kao ima i Alba realno perspektivni igrače, ali sa njima, ja mislim da se ne radi dovoljno sa njima. Jer i Spanjolo i Proćida objektivno imaju neki potencijal kad gledaš. Nisu oni, na primjer, Spanjola bih ja, na primjer, volio da vidim Kođeljka. Jer bih ja mislim da bi on od njega napravio dobrog igrača. Jeste, vratio se u ovaj Asvel Maledon, recimo, on je njihova. E da, još jedan Teo u Euroligi. Drugi Teo, Teo 2. Teo number 2. Dobro. Nije da sad imao laše potpise. Nije. Baš stari Black. Shaq Harrisona. Ažinsa. Ovog Admiral, kako se on sad izgovara, stvarno ne znam. Admiral Schofield. Admiral Bet? Da. Ostali su ti De Colo, Paris Lee. Dobro, pričat ćemo to, ne sad. Da, dobro, da. Naravno. Sljedeće dve epizode ćemo pričati i o Asvelu. Dotaći ćemo se kroz te analize i dosadašnjih utakmica pripremnih, kad budu počele ligaške, onda i ligaških, tako da ćemo sve to lepo izanalizirati pred početak lige, tako da ćemo proći kroz ceo roster svih ekipa. Dobro, hoćemo da pređemo na pitanja polako, pa ćemo da pređemo na pravila fantazija nakon toga. Evo ovako, probat ćemo da ispoštujemo što veći broj vas, pitanja vezane na konkretno za fantazije opcije ćemo sačuvati za narednu epizodu i od sledeće epizode ćemo odgovarati na njih, jer ćemo tada ovako detaljnije proći svaki tim i kroz fantasy prizmu ćemo gledati i gledat ćemo i te jeftinije i skuplje opcije i ono šta očekujemo od njih. Prvo pitanje, Minjole 64 na Instagramu, da li većitima fali četvorka? Da. Ja mislim prosto da pola Evrope fali četvorka. A tržište četvorke je stvarno raznovrsno. A šta se desilo? Jeste raznovrsno. Vidjet ćemo. Jedna od varijanta je da Luke Sigma pojača, neki te pojača uslovno rečeno.
neki od timova, verujem da će se to ovaj, momcima iz 675 podcasta jako dopasti. Zorane, čuvi nas. Zorane, Zorane, zovi, dozete, zovi. Ovaj, da, u svakom slučaju fali četvorka. Zvezdi možda malo više nego Partizanu, ali i Partizanu mislim da fali četvorka. Ma podjednako im gori. Da, podjednako gori i ovaj, ovaj moment sa Petruševom, možemo se dotaknemo sada toga, što će ga Olimpijakos ostaviti u svom rosteru zbog povreda Milutinova i fala, mislim da je veliki hendikep za Zvezdu, u smislu da bi sa njim dodatno dobili na kvalitetu i na širini. I ovako može da se kombinuje, nije neizvodljivo, ali mislim da bi tu, da će tu faliti te, to kvaliteta na broj četiri. Evo u jednoj rečenici, kada Petrušev igra sa igračem koji je odličan paser, kao što je Teodosić, kao što je Jokić, kao što je, ma nebrojno nazad, on će nalaziti lake poene. Tako je. Jer je igrač tako, tako, tako je. Može i da širi, može i da utrčava, može i da skače. Mislim, ima, ima ko će da igra četiri. Ali ako, ne, nije ono kao fali četvorka, bukvalno ne znaš ko će da igra. Samo pitanje je šta želiš, da li može da se nađe kvalitetnija četvorka na toj poziciji. Sad ja ne znam, u Partizanu ko bi igrao četiri, mislim, da li... Da li Isaiah Mike i Pokuševski? Ne, ne, ne. Ja Pokuševskog ne bi. To su me već pitali ljudi. Što ovaj, si stavio da je bek, da, to je... Da, da, da. Mislim, moje, moje razmišljanje je da Pokuševski u evropskoj košarci ne može da igra na četvorci, zato što nema dovoljnu snagu. Prosto jednostavno. On mora da radi na svoj... On nema ni snagu, ni pokretljivost. Ni pokretljivost, apsolutno. A Brandon Davis, brate, on je četvorka. Pa može on da igra sa Karli, sa Tarikom Johnson, taj, pa centar je, ali sa Tarikom Johnson u ekipi može da igra centar. Ovo je krilno centar, izvini, četvorku. Sa Tarikom Johnsonom u ekipi, ali ti onda tu imaš jednog centra manje na klupi da ih zameni. Znači tu mora da se pazi i oko rotacije, minutaže, odmaranja i tako dalje. Mislim da definitivno može da se igra tako, ali ti onda trošiš jednog centra za zamenu, odnosno za odmor jednog od njih dvojica. Ja kažem, ja ne mislim da je on generalno po svojoj vokaciji osnovni centar. Ali dobro, ajde, mislim vidjet ćemo o tom potom šta on stavi na prvi tu ekipu. Juče sam baš video kod novog Merkatora Balšu i Davisa, Balša je više od njega za malo, skoro pola glave. Znači, Balša je više od njega, nije Davis visoki centar kao taj Rick Jones ili Balša. Ali da može da igra centar i da je to igrao ranije, može. Dobro. Ali da, slažem se, u toj nekoj konstelaciji može da igra četiri. Tako da, falim. Braću, neka je sa srećom samo gazite, imate puno podršku, hvala Mik za Kari na pohvalama na Instagramu, hvala puno. Pitaju za linkove, za utakmice, za prenose, znači to je jedno od najčešćih pitanja na stranici. Uzmi, ako imaš link, uzmi da ga čitaš ovako, oni nek hvataju, nek pišu. E da, www. HTTPS. Filip Vuković, Oli Panata duel. Verovatno da prokomentarišem. Goreće, Atina, uff, baš će da gori. Mislim, dobro što ima one mreže tamo u dvoranama, inače bi to bio ludilo. Da, pritom su verovatno i dve najjače ekipe sada. To upravo tako. Doček Furnijeja, pa ja ono nisam učitio. Da, stvarno, evo, naježio sam se bukvalno, jezivo kako su ga dočekali. Ali ja nisam to očekivao, brate. Odakle taj, mislim, okej, Furnije jeste velika zvezda, ali brate, mislim, kod da je Michael Jordan došao bukvalno. Zato što su... Povukla je ta lančana reakcija, pa neko se povukla. Da, to jeste, Jeste, ali fore one sa... Čekamo derbi. Čekamo, baš čekamo derbi, iskreno, jedva čekam i u Euroligi i u Grčkoj ligi, to će baš da puca. Iskreno, dajem blagu prednost Panati, ali baš blagu, samo zbog širine. Ništa mislim više. Da to nije, u tim derbima uopšte nije bitno ko je bolja ekipa. Naravno, mislim to je sve moment nikad... inspiracije, nema to toliko veze. Kako je, jedan pitanje koje ćemo sačuvati za neku od sljedećih epizoda, kad budemo, ovu smo malo odužili, kad budemo malo skratili epizodu, kako je nastao kako su nastali Fantasy Masteri? I nešto od fantasy očekivanja, to ćemo, ali za priču o fantasy masterima ćemo ostaviti za neki drugi put, čak možda pozovem i Čulića da vam ispriča sve. Ovi koji prate kanal znaju da je to čovjek koji je ovo sve osnovao i ko se bavi konkretno Premier Ligom, ali koji je veliki obožavatelj košarke, tako da dovešćemo ga jednom u podcast, pa će vam i on ispričati sve detaljno kako je i šta to nastalo. Idemo dalje, malo ćemo se znači fokusirati na ove neke teme koje nisu vezane za fantasy. Evo, pitanje Rogavopulos, da li je ovo njegova sezona? Da, ne verujem. Ma njegova je. Dobro, može. Neka ide. Transfer rok Partizana, pomenuli smo, pričat ćemo detaljnije o rosteru celom sljedećoj epizodu ili onu tamo. Pa i zove. Ja sam zadovoljan. Da. Celu novu ekipu napraviti,
ovo je dobra ekipa. Iskreno, ja sam nekako indiferentan, baš zato što i dalje meni to mačka u džaku, vidjet ćemo. Nemam neke očekivanja. Šta si mogu da dovedeš od tvih 12 novih igrača da budeš 100% zadovoljan? Pa ne, ne. Wade Baldwin. Dobro. Wade Baldwin košta, bi zauzeo četiri pozicije ovih igrača koji su trenutno u Partizanu. Nek se otvori, ostaje. Kakvo je stanje u srpskoj košarci, ABA ligi i mlađim selekcijama? I to je pitanje koje ćemo ostaviti za neku drugi put, možda kad počne sezona, kada malo budemo možda više pričali o tome. Pričali smo kad smo se dotakli Karija, ono što mi vidimo i šta on priča. To kako je stanje u mlađim selekcijama, nismo toliko u kontaktu, možemo da naslutimo, ali trenutno su mlađe selekcije, bar ove reprezentativne, prilično dobre, ima tu potencijala. Moje neko mišljenje je da se možda neki prerano odlaze u NBA, da bi možda moglo to malo da se prerasporedi po Evropi, zato što uspeti u NBA-u je jako teško, pogotovo za te mlade momke. Mogli bi možda prvo da se kale u Euroligi, ali tu sad opet fali razumevanja od strane klubova, Partizana i Zvezde i navijača. A sad college plaća. I college plaća. Tako da sad college plaća. Absolut. To je sad već totalno druga plaća, priča. I naš, to je neko drugačije. Ali vrate se oni. Pa vrate, mislim, se, vrate se, ali oni. Kakvi se igrači vrate? Pa to nije je bitno. Vratit će se dovoljno broj kvalitetnih. Mislim, ako nastavimo ovako da održavamo, to će biti okej. Okay. Samo da ne počnemo da opadamo. Meni ovo u redu sad, mislim, imaš perspektivu. Poenta je napraviti kompetitivniju ABA ligu ili napraviti neku ligu koja će da pomogne manjim klubovima da imaju kvalitet, da rade sa mladim igračima i da te mlade igrače iznedre, a za to je potrebno sistemsko menjanje valtene iz korena. Ali tu se postavlja jedno pitanje, sad neću da širim, samo je postavlja pitanje, igraju ti svi slabiji timovi koji igraju, koji ne razvijaju mlađe igrače. Šta oni rade? Nije da oni ne razvijaju mlađe igrače. Nego samo kojima nije to fokus. Ali, od čega, mislim, kad sad oko pogledaš neko koji je deveti na tabeli, na primjer, ili osmi, i pokušava da juri neki rezultat. Nekad, da bi neko došao u taj klub, mora da ima, između ostalog, i kvalitet trenerski i ambicije. Dosta i do ambicija. Kako taj klub, jer bar ono što ja znam i što sam čuo, je da toliko nema para u srpskoj košarci, uslovno rečeno, za klubove i za generalno celu ligu, pričamo o srpskoj, da ti automatski prvo kao igrač kvalitetan odmah gledaš Partizan Zvezdu, ako je Srbija, ili ABA ligu kao Jadransku ligu. I zato što prvo nema novca toliko da budeš plaćen, a drugo ambicije, samim tim što nema novca, ambicije su manje. I onda manje igrača ima imperativ da tu u tim klubovima se razvija, nego odmah gleda da puca na Partizan i Zvezdu gde se mnogi izgube. Imamo mnogo primjera i naše generacije koji su nisu propali, ali izgubili su se u tim sistemima jer nisu dobili šansu, otišli su negde po inostranstvu, neki su napravili karijeru, mnogi nisu, ali mislim da bi se mlađe selekcije pravile kvalitetnim i da bi srpska košarka mogla da napreduje, moraju i da se ulaže i u manje, trenutno manje klubove, u smislu sa manje navijača, u manjim mestima i tako dalje. Ali dobro, to je generalno problem cijele evropske košarke, te financije i to. Nemačkoj to baš ne bih rekao, pa čak i u Španiji. Ali evo sad iz naše aspekta, kao mi gledamo da malo ulažemo, s druge strane, hrvatska košarka, kada se oporedi sa ulaganjima u našu košarku, je mnogo isto. Jeste. Balkan je generalno... Meni je ABA liga trenutno ovako kakva je okej. Okay. Znači, ja nisam u fazonu kao... treba da bude bolja, ali nisam u fazonu ABA liga je loša. Jer ja mislim da su to dovoljno kvalitetne utakmice da se kroz to takmičenje može napraviti neki dobar igrač. Ono što trenutno fali u ABA ligi je taj neki... da ti vidiš neke te što baš iskaču igrače. To je ono što tebi sad objektivno fali. Jer ti možeš da odeš u Zadar, što ti kažeš, odigramo protiv Splita, protiv Igoke. To su ekipe koje mogu, studentski centar, one mogu da tuku i Partizan i Zvezdu. I ono, da kažem, tu su mi, nisu da su sad, kažeš, ono totalno za zanemariti. Nisu, apsolutno, slažem se, nisu. Pričamo o srpskoj košarci konkretno i mislim da dosta igrača mladih ide mega, ako hoću NBA mega, ako hoće nešto ovako, Crvena zvezda, Partizan, tu mislim da se dosta izgubi talenta koji bi mogao drugačije da se razvije. Ali, Bože moj, vidjet ćemo kako će to napredovati. Šta se može očekivati od Dimitrijevića iz Milana? To smo već rekli da ne znamo jer je povređen. Nadam se da će dobiti ulogu. Jako se nadam. Stepanik više u karijeri mu je svakog sad kako će on tu snaći. Ja mislim da je on trenutno na vrhuncu svoje karijere i da tu on može da napravi dobar iskorak ukoliko radi dobro i ukoliko se dobro snađe, a verujem da može.
Verujem se vrati na polusezoni u Večite. Pa to bi bilo lepo, iskreno. To bi bilo lepo ako se, ako se pokaže, ali ako se pokaže, onda toga nema ništa. Može li Zvezda zapravo do top 8? Ja mislim da može, ali kroz play-in. Pa dobro, top... Aha, dobro, top 8 kao onak posle. Da, mislim, da, mislim da može. Mislim pa da, da teško da će baš u prvih šest, to redko, mislim to... To baš to... Nema, to mislim da nema šanse, ali zbog kvaliteta drugih ekipa, ali mislim da ne, može... Ne, baš će biti klanje za ove godine. Ovo je sezona 7, 8, 9, 10 će baš biti klanje, ono... Biće da, tu su ti Virtus i Baskonje ima. To ti kaže. Makabi bi ja sad izbacio iz te trke, ali eto, FS. Ali eto, otkud znaš, mislim, vidim. A naravno, Makabi. Ono, neću da otpisujem Makabi. Ne, meni su oni kao ja ih otpisujem sa... sada. Do 14. mesta, preko toga bi ne, baš pozitivno. Ne, stvarno je reza neki dan. Do 14. mesta. Dobro, dobro. Mislim, meni, meni makar. Preko fair, toga bih se pozitivno iznenadio. Top 5 centara, plejeva, krila u ligi, koji igrači bi mogli pozitivno negativno iznenade, to ostavljamo za sljedeći put. Prošli smo neke. Moneki. Ovaj, i ovaj, mogli se da čujete o nekim od njih, ali... Samog sebe iznenadio. Pa ne, Moneki ima jedno pitanje, sljedeće pitanje Moneki. Da, da, ukalo, da, da, tako da, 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 zato sam se nasmijel. Ovaj, ali mogli ste da čujete i danas, a čućete tek od sljedećih epizoda, tako da pratite nas. A tak ćemo pričati o Baskoni. Da, Moneki, hoće li Moneki imati glavnu ulogu u Baskoni? Oni Howard. On, i ja mislim. Oni. Howard ne znam će ko... biti vjerojatno opet odrešene ruke. U neke posle lakve sezone vjerojatno će ponavljati. Howard, Donny, TLC. Ja mislim da po, zato što treba neko ko, pored, ko je primarni kreator poena. Moneke, koliko može sam da kreira poene. Vidjet ćemo koliko ipak... će njima ovi playmakeri izneti. Ono tako, što da, su radili to, Thompson, to, ali oni nisu, i onda Cody Miller. Oni nisu pri-provereni, to je prva stvar. Ma da, zato kažem. Ali Moneke ume da, da, da upadne u momente kada on ne može sam da izmisli poene. Ali evo, ako se nisu namisli... provereni. Jel Cody Miller bio proveren prošle godine? A dobro, pa to ne, nisam rekao da će biti loše, samo kažem ono čega što znam. Nisam kao, brate, Trent Waters ima da... Baldwin bi mogao da ima potencijal, njega smo pomenuli, sad je Kerskis i dalje tu, njega ne smo zaboravimo, kapitan. Ne, njega uzmeš, brate, čisto onako. Glavna uzdanica, pa da. Šta? I uvek razmišljaš da li igra, pošto Baskonija uvek u poslednji čas izbacuje koji igra, pa ne igra. Brate, ja sam držao tog sede Kerskisa do ono... Yes. Malten je pred kraj, kad je, ja sam vezao dve loše, ja sam znao, ne brate, sad će onda dobiti to. I onda je vezao treću lošu, ja sam rekao, da, moram da se pozdravim sa tobom, prijatelju moj. Od početka ga imam. Da li ste se nekad bavili košarkom? Jesmo, svi smo da. Se bavili košarkom. Pričat ćemo o tome. Manje ili više uspješno, ali da. Tako, da, ali da, pričat ćemo o tome u nekoj epizodi koja će malo kraće trajati, da sad malo prođemo kroz pitanja. Preskupe cene igrača, apsolutno, mnogih. To nije pitanje, to je konstatacija. Kako ste došli na ideju da otvorite ovu stranicu, to ćemo kad budemo pričali o Fantasy Masterima malo. Da li vam je aplikacija bolja ove ili prošle sezone? Prošle. Meni je aplikacija kao aplikacija bolja ove sezone, ali cene su mi bolje bile prošle sezone. Aplikacija mi je bolja ove godine i jedino što me nervira, a šta mogu da isprave, je da ne piše za svaku ekipu VS ono, kao s kim igraju, nego samo da vrate onog. A sad nije to, ja sam video tako. Može su žuži. Može su žuži. Ja sam video danas, mene samo malo one, pa ja mislim da sam danas pravim, ja znaš ono kad ti stave onaj. Da, da, znao sam da igra. Meni samo malo boje su me malo, brate, na početku. Jeste, malo je bilo. Nije da mi se ne sviđa, nego se. Malo... Navika se, navika da, se. Da, navikneš se posle, činjenica, da. Ja, ono što bih ja, recimo, njima sugerisao je da promene lineups, odnosno tab, taj deo gde se provjeravaju ekipe, odnosno roster. Jer tu, umjesto da izađe spisak igrača kompletan sa vidljivim cenama i performansama i kreditima, tebi izađe utakmica koja igra je... naredno, ok, ti imamo spisak igrača, ali nažalost ti tu ne možeš ništa da uradiš. Ja koliko znam, ne možeš klikneš na igrača da uđeš da vidiš. Ili možeš. E, pa možeš. Dobro, ali opet, ali svejedno, mislim, opet ovo nije pregledno, po mom mišljenju. Da, to je mi bilo dobro. Idemo dalje, cena igrača, to ćemo sljedeći put. Najbolja imena ekipa od prošle sezone. Najbolja imena ekipa fantasy od prošle sezone. Nisam stigao da spremim tabelu koju imamo sa tim imenima za ovu epizodu, ali ću spremiti za sljedeću. Izdvojit ćemo nekoliko imena koje su nam se dopadaju, pa ćemo da ih iznesemo, neću zaboraviti ovo pitanje. Da li je Hristov Bugarin i otkud to prezime ako nije? Da, nisam Bugarin, uprkos popularnom mišljenju. Bugarin ko Cody Miller. Da, to je Bugarin sam ko Cody Miller, otprilike. Gaci, gaci i tako dalje, ali pričat ćemo i o prezimenu ako treba neki put ili kad se budemo vidjeti, dođite na pub quiz, pa ćemo da se ispričamo. Prvo pitanje odakle je po prezime Hristov i da li je on Bugarin. Da, da. Ako odgovoriš ne, nema poena za tebe.
Najbolji transfer ove sezone smo prošli, šanse večiti za top 8 i to smo iskomentarisali, očekivanje dometi Pariza. Meni je maksimum neko 15. mesto. Malo ispod Makabija. Ali Pariz, ništa više od toga. Mislim da ne vidim stvarno u prvoj sezoni kad igraš. Ne vidim u prvoj sezoni kad se igra Evrokup, to je kad se posle Evrokupa uđe u Evroligu, to je stvarno teško. Ja ne znam da kažeš proveren TJ Shorts. Ali on nikad nije, mislim, on jeste MVP svakog takmičenja koji je igrao. I to je ogroman, to je znak, ogroman znak u CV-u, ali... On im je lider. Ne, to, bio je ovaj to Herrera koji je šuter, on je neko što mnogo kredita, tipa 6, on može... Ali da, ali pa gledam, on je jednu šut za dva nije uzeno. To ti kažem na toj utakmici. Ja mislim da će da namuče Zvezdu u prvoj utakmici kod kuće, zato što je to prva... Zar nije tamo otišao i ovaj Lo? Je li on otišao u Pariz? Jeste, bravo. Eto, ma odo Lou u areni na kapitena. Ne, ali pazi, vidi, protiv Zvezde, ja mislim da će da ih namuče malo. Šta taj protiv Zvezde? Ma kažem, ma odo Lou u areni. Protiv Partizana. Ne, nego kažem, prvo kolo igraju kod kuće, prvu utakmicu u Evroligi, Zvezda nije protivnik kojeg se plaše. Ja mislim da će da im pruže dosta mučenja. Ne bih igrao na Sferopulusa, to je jako moj... Ali ma odo Lou možda, a? Ne. 7,5 koliko je. Maodolo je dobra fina cena. Maodolo protiv večitih generalno. Ali Maodolo ja čekam za arenu kad bude dolazio. Tad ga čekam, tad ga jurim. Tad ga planiram. Projekcija tabele, to smo uradili. Kako ocenjujete prelazni rok večitih? I to smo iskomentarisali. Potencijalno iznenađenje sezone, potencijalni igrač koji će najviše da napreduje ili za ruki godine? To je teško pitanje. To je dobro pitanje. I dobro pitanje, koje sad ovako na pamet iskreno ne mogu da ruki godine, u smislu da li ruki u Evroligi kao prvi put ide u... Pa da, to se računa kao ruki. Da, tehnički, da, realno. Pa vidi, tu može, tu ima baš dosta ima kandidata, iskreno. Ne bih ovako pa Novora, baš iz glave, možda Novora, vidit ćemo kako će se dokazati. Ili Karlik. Ili Karlik Jones. Da. Možeš, možemo i tako da posmatramo. Ali ima stvarno mnogo, mnogo igrača ove sezone koji su došli iz NBA-a, koji prvi put igraju Euroligu i bit će svakako sigurno neko koji će neočekivano iskočiti, to je 100% tako, ali... Pozitivno, ko može da iznenadi, mislim da realno toliko mislim toliko igrača i toliko ekipa, dakle, ja mislim ko bi mogao potencijalno da iznenadi. Da, vrlo lako možeš da zaboraviš neko. Da, mislim, znaš, sad ja kažem, može da iznenadi pozitivno, realno može pozitivno da iznenadi Dao. To ti kažem. Ostavit ćemo vidjeti. 22 možemo igrača, o tom pitanju da razmislimo za neke stvari. Da, napravit ćemo ostavi mi listu. Taman, da, tako da, je, tako sad je. Smo već... Dwayne Washington igraš za 15 plus po meču. Pa svakako, Partizanov plasman će da se zavisi od toga kakav će da može. 10 plus. Tako je. 10 plus. 10 plus definitivno mislim da može. Misliš, ali 15 plus... Nije lako dati 10 poena toliko. O, verujem da Dwayne Washington... Ima neku veću šutersku slobodu i ako to budu tipa dve trojke na nekih 40%, što ne isključujem. Da, ne, on ima prosek šuta preko 35, 6, 7, 8. Tako nešto ima za 39. E, pa to, dobar je šuter. Vidjet ćemo. A, ima je veliki onaj uzad broj šuteva. Kaže, Mirko Jakovljević, pozdrav za Mirka Jakovljevića, on je jedan od najaktivnijih članova na stranici. Kaže, neću da pitam ko je bio najdosadniji član vaše stranice i najaktivniji, zna se valjda. Pozdrav za Mirka, ima pitanje kako je bilo početi sve ovo, opet o tome ćemo pričati. Da vidimo šta još ima od zanimljivijih. Ove smo već sve prošli. O pritisku domaćih igrača koje osjećaju domaćim klubovima, konkretno Partizan i Zvezda. Ajde, svakako da taj... Svakako da je taj pritisak veliki zbog očekivanja navijača, veličine klubova i svega. Možda bih dao manji pritisak igračima Zvezde, jer su već neki bili tipa Dobrić. Da. Mislim i Petruša kad bi se da se vratio, bi isto već dosta njih je već igralo, tako je. Kalinić isto već zna gde dolazi. Upravo. S druge strane, Partizanovi domaći igrači možda nisu baš toliko... Znam, ali nemaš ni neki pritisak u njih jer nemaš neko specijalno očekivanje. Da, mislim, da, tačno. Kao Pokuševski ima potencijal, niko nije upoznam sada. Ako Pokuševski to... odigra loše, mi ćemo svi da budemo... Znam, možda da znamiš... najveći pritisak pada na Marinkovića, kome opet to... Da. Ko je on osjeća pritisak koji je... On je okej sa tim. Ja mislim da je to s njim okej. Ja mislim da je on sazreo za to, tako da... Osjeća pritisak, ali mislim sigurno, da ne... Sigurno, ali mislim da su oni to naučili. Tako je. Kogod je ovdje svakad... odrastao, išao na utakmice, gledao je, zna da to tako. Da, tako je. To jedino mogu dostići mladi igrači koji trebaju da se dokazuju. To je jedina stvar baš o kojoj sam malo pripričao. Top 3 igrača po cenovnim rangovima i to ćemo pričati sledeći put. Mora Teo da se dovede za 10. epizodu.
Reći ćemo Relji da ponese boks Marbora, pa će da vidimo. Teo da, Maledon. Da ga nabavimo, Maledon. Da ga namamimo malo. Da ga namamimo malo. Posle podcasta u Valjevo. Marlbora. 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 Visoke cene igrača, da. Vaš odabir tima trenutan i zašto? Ja iskreno nisam pravio tim. I odmah da vam kažem, napravili smo tim za, za kao da pokrenemo aplikaciju koju ćete vidjeti možda malo kasnije, ali još nisam pravio tim. Ali sviđa biti... mi se entuzijazam. Da. Sviđa mi se taj zalet. Uživamo da komentarišemo vaše, ali trenutno još nisam pravio ništa. Da pričali smo oko večitih, sad ćemo da imamo da li imaš neko i da prelazimo polako na fantasy. Pojačanje večitih, dobro, to smo sve već rekli. Može li Real da bude dominantan kao i prošle sezone što tiče regularnog dijela? Rekli smo da je ovo jednostepeni. Dominantan, da, baš toliko ne. Baš toliko nema šanse. Ono je stvarno bilo... Da li će Pao odbraniti titulu? Da, ne. Gde nas nađe? Hajde ti u zelenom prvi. Da, ja mislim da hoće. I ja mislim da iznenađenje je bilo da ne odbrane, ali ajde. Sad da se ogradim, stići će do finala. Tu znaš ne, ono kad ne vidim da neće biti na Final Fouru, na Final Fouru Atom što radi posljednjih 5 godina. Da, isto, znači slično mišljenje. Šta mislite, kakva bi bila uloga čini mu neki da je došao u Partizan? Jedan od nosioca. I ja mislim, na krilu definitivno, jedan, bio bi možda i broj jedan izbor na krilu. Jedan mislim, bio bi sigurno broj jedan. I ovako je među... Pitanje, da, i ovako je među... Kao, ne. Bi dobio ulogu Ledeja sa minutažom, mislim. To bi bila neka nerealna minutaža, realno. Što mislite, ko je bolji tandem? Mirotić i Karlik Jones za fantaziju? To je sad jedno kratko. Za fantaziju? Mirotić i Karlik Jones ili Vezenkov i Nan? Vezenkovina. Pogotovo on kolu. Ne znam da sam razlika govorio... u cenama, kad spojiš te dve i jednu i drugu si u fazonu kao, brate, Vezenkovina nije 70 kredita. To je tipa 29 kredita, tako nešto, sve ukupno. A dobro, svakako skuplji su, mislim, da. Ne možeš. Da, ali nisu mnogo. Da, to jasno, nisu mnogo. Nisu mnogo. Onda su cene totalno pobenavljene. Da čujem Kare, vaše mišljenje o sagi Petrušev zvezda. Pično sam se nadao da će ga dalesti. I ja isto. I nadam se da će biti do nove godine da će moći da pređe na polusezoni. Voleo bih da ga vidim opet u Zvezdi, u smislu da mislim da bi Zvezda dobila sa njim dosta, tako da ne, nadam se da će stvarno preći kada se oni vrate. Kako odigrao olimpijadu, ja mislim da bi svaki tim želao da ga ima. Pa i ovu završnicu play-offa protiv Barcelone igrao. Ne, odličan, baš stvarno napredo, se vidi se napredak. Napredo, ono, ja sam bio u nekom smislu kritičan u nekom trenutku, ali vidi se da ono što radi dobro, sada radi bolje. To je moje. Dobro, stigli smo do kraja ove epizode, malo smo odužili. Izvinjavamo se nekima koji ne vole da slušaju 2 sata podcasta ili da gledaju nas 2 sata. Ono što ćemo sad da uradimo je da kratko, ću vrlo kratko da ljudima koji prvi put igraju fantasy objasnim kako se to radi na računaru, vrlo slično na aplikaciji, samo što je naravno smanjeno na manji ekran. Tako da ćemo sada će Relja da prebaci na ekran koji je tako je, da se vidi ekran koji imamo mi ovde. Znači, kada uđete na sajt Euroliga Fantasy, dočeka vas ovakav ekran. S tim što ćete sa leve strane, ono što trenutno ne vidite, imati različite tabove. Home, stats, odnosno statistika, lineups, news, schedule i tako dalje. Imate tu raznorazne stvari koje možete da pogledate. Pogotovo kad krene sezona će one biti jako bitne. Statistika, roster i tako dalje. Kada uđete, imat ćete opciju u ovom delu gde je Classic Fantasy, imat ćete opciju da napravite ekipu. Kada uđete na telefonu, daje vam opciju da odmah napravite ekipu, tako da ne morate da prolazite kroz ovo. Ovde možete da pravite do 3 ekipe i isto to možete da radite i za draft lige. Mi ne pravimo draft lige jer to zahteva malo više uključivanja, logistike i tako kontakta sa vama i tako dalje. Ali, da se vratimo na pravljenje tima. Ovde, kao što možete da vidite, imate lidere, odnosno sada je sve tu stoji nula, ali tu će biti lideri u smislu fantasy brojeva za to veče, za kolo i krediti koje oni dobijaju, odnosno koliko kredita su u plusu ili u minusu u toku te runde. Dole imate vesti i imate spisak utakmica za to kolo. Tako da to možete da pogledate na glavnom ekranu. A kada uđete da pravite tim, dočeka vas ovakav ekran. Ovde sad sam ja krenuo da pravim, pa je ostalo ovako, ali kad uđete na Manage Team, dobijete sledeći ekran. Dakle, Fantasy Team se sastoji iz 4 krila, 4 beka i 2 centra.
i moraju sve pozicije da budu popunjene baš tako i na kraju možete da izaberete, ne možete nego morate da izaberete i trenera. Bodovanje ćemo vam objasniti putem objave na Instagram stranici. Svaki od igrača dobija bodove i gubi bodove na osnovu svojih performansi, odnosno svog indeksa, i onima koji pobede na utakmici se dodaje 10% na ukupan indeks. Treneri dobijaju poene na osnovu pobede ili gube poene na osnovu poraza i količina poena koju pobede ili izgube zavisi od razlike kojom su pobedili ili izgubili. Znači, može da ide minus 5, minus 10, minus 20 ili plus 10, plus 20 i plus 25. Tako da je biranje trenera nešto što ljudi koji igraju fantasy neko vreme i te kako vrednuju, i to je igrač, uslovno rečeno, u vašem fantaziju koji može da vam donese siguran i dobar broj bodova. Tako da pazite koje trenere birate i to radite sa nekom, ajde da kažem, planom u odnosu na neke naredne utakmice, nekih narednih tri utakmica. Evo ovako, dobijate 100 kredita na početku i birate igrače tako što pritisnete, znači, na polje i izaći će vam spisak igrača poređan po cenama sa desne strane, odnosno na telefonu će vam izaći meni gde ćete imati isti ovaj spisak. Ovde imate njihovu, dakle ispod njihovog imena, imate sledeću utakmicu, dakle u ovom slučaju Tavareša Real Madrid gostuje Bayernu. Ovo FPA je, ako se ja ne varam, prosek fantasy poena koji oni ostvaruju, koji je sad naravno nula, i ovo POP je popularnost, dakle koliki procenat fantasy takmičara ga ima u svom timu. Za Lesora je to 24%, znači skoro četvrtina fantasy igrača, za Tavareš je to dosta manje, 3,3%. I kada hoćete da izaberete centra, evo na primjer mi ćemo da uzmemo nekog jeftinijeg, to je recimo možda Vincent Poirier, da, ova narandžasta ikonica označava da Euroliga projektuje da će taj igrač startovati sa klupe. To naravno je nešto što ne treba da uzimate, treba da uzmete sa ozbiljnom rezervom, vidjet ćete to, pratite nas pa ćete da moći da rezonujete ko će kada počinjati na osnovu prethodnih partija. Dakle, biramo Poirier-a, on odmah upada u tim i vidite da se njemu automatski dodaje ovo C zeleno, koje označava da je on trenutno seletovan za kapitena. Kapiten ove godine, za razliku od prošle, donosi puta 1,5 poena u odnosu na puta 2. Dakle, ne dupliraju se poeni, nego se povećavaju za 50% u odnosu na njihovu trenutnu vrednost. To je jedina razlika, ali iskreno da vam kažem, to vam i ne pravi neku razliku, samo će generalno biti manje fantasy poena koje će ljudi osvajati u toku sezone u odnosu na prošlu. Prošle godine to moglo da ide na preko 220, sa ovakvom promenom to će biti, siguran sam, ispod 200 uglavnom. Tako da 50% na svoju fantasy vrednost dobija kapiten. Dalje biramo krila. Ista priča, dakle evo popunit ćemo to brzinski da vi vidite kako to sve izgleda. Biramo evo na primjer Hezonju, za sledećeg nećemo, možemo nešto nekog jeftinijeg. Ajmo momci, hoćemo, šta ćemo, hoćemo Gidraitisa, hoćemo Kalinića, hoćemo Luavu Kabaroa, hoćemo Tysona Warda. Ili hoćemo možda nekog skupljeg, hoćemo... Staje Vanju prvo. E, možemo stavimo na Voru, evo, neka budu krila malo skuplja, ajde. To nije loša taktika. Nekoga ko će da, iako Efes gostuje Virtusu, neće to biti lako gostovanje, ali ajde sad za ovaj početak izaberemo tako. Što se tiče bekova, neka bude, recimo, šta znam, ajde da izaberemo ovde... Može Ljundberg. Definitivno Ljundberg, da, za njega moramo scrollovati malo duže dole. Naravno, vi možete na ovo Find Player da ukucate ime igrača, kao što ću to raditi ja, da vam brže izađe koji igrač vas zanima. I evo recimo dodajemo Lundberga. U ovim tabovima, pored petorke, imate opciju players, odnosno igrače koje možete da birate. Imate raspored, da možete da vidite za svaku rundu, prvu, drugu, treću, imate do samog kraja. Imate, dakle, roster timova, koji je raspoređen, nažalost, to je ono što smo pričali u toku epizode, malo nepregledno, jer je raspoređen po utakmicama. Dakle, ne možete da gledate po timu, nego morate da gledate po utakmicama, ali tu imate spisak igrača i koliko oni koštaju. Statistika, nju trenutno nemamo, zato što nije počela sezona, ali će biti. Sljedeći, recimo, back, ajmo, momci, šta ćemo da biramo, dajte opet nekog
Šta možeš kod? Možemo da se otvorimo, ili? Kodi, a? Ajmo kodi, je, može. Ajde, može. Što može da ne, kodi. Mislim da će da, dobro da odigra protiv Pariza. Pa ja mislim da sam ga stavio našu jednu prvu petorku već. Što se tiče, ja ću, da, kad završite petorku, sledeće ispod nje ide klupa. Klupa se sastoji iz šestog igrača i baš klupe. Šesti igrač donosi ukupan broj poena, dakle 100% svojih poena. Ako je on imao indeks 15, on će u fantaziju doneti 15 bodova. Ako je pobedio, doneće više, 16,5. Ali klupa, odnosno četiri igrača na klupi koji imate ovdje uokvireni, oni donose 50% svojih fantazi poena. Dakle, ako je to 15, oni će doneti 7,5. Tako da možemo brzo izabrati šestog igrača. On, recimo, može da bude, na primer... Kako? Formacija. Formaciju ćemo kad završimo ekipu celu. To može, recimo, da bude neko kog ja ne gotivim, teo sam da kažem Wilbekina, ali ajde, nećemo baš toliko. Evo, neka bude Kamar Bowling, na primer. Eto, popunit ćemo ovo brzo. Ma da, samo. Na primjer, samo da... Bif sa Kamar Bold. Tako je. I ono što ću ja uraditi pre nego što popunim klupu, a to je izabrati glavnog trenera. I to će za mene biti Ataman. Ataman ima prilično dobar raspored u prva tri kola, pa mislim, vodim se logikom da treba birati trenera koji će doneti sigurne poene. Pao igra protiv Albe u gostima, tako da verujem da će tu biti prilično ubedljiva pobjeda. Sad će Alba da ih dobije 10 razlike, 100%. Kako sam biće knap, ali on njegova cena 10 da biće knap. Ostalo nam je još 21,8 kredita i nju raspoređujemo na ostatak klupe. Ono što vi možete da uradite je da uradite filtere. Znači imate ovdje ikonicu filtera gdje možete da filtrirate cenu igrača. Recimo nama treba, pošto imamo 21 kredita, podeljeno 4 igrača, do 6 kredita po igraču. I to sortiramo i izbacuje nam igrače koji su 6 i ispod. Dakle, recimo, što se tiče bekova, ko bi to recimo mogao da bude? Hoćemo jednog Jonasa Matiseka. Mate Delo. Ili Mate Delo, ajde. Mate Delova. Što se tiče krila, to bi možda mogao da bude... Bajne protiv Baskonije. Mislim, 6.6. Ili ono da hoćeš? Sledeći bek bude 7, tipa Kenan. Vanja. Ili... Vanja. Vanja što se tiče beka, izvinjavam se. Da, kad klinete na igrača, možete da vidite njegov profil u smislu njegove statistike i narednih 5 utakmica, što je jako važno, po mom mišljenju važnije za trenere, ali je važno i za igrače da planirate neke svoje transfere. Gledajte raspored, nije to kao fantasy premier ligi da je toliko bitno, ali nije nevažno. Dakle, što se tiče krila, hoćemo da izaberemo, nek bude Osmani, a? Iz Efesa, za početak. Samo ću da ga roknem. Dobro. Možemo ovdje umjesto Delova recimo Vanju. Samo ćemo za njega morati da filtriramo na 7 kredita. Ne! Da. Samo da ima. Čekaj, Vanja... Krilo je. Vanja je krilo ove sezone, a? Da. Ma daj. Jeste, Vanja je krilo, bravo. A mislim, igra protiv bivšeg kluba. I ostalo nam je još 9,6 kredita. To će nam trebati neki jeftiniji igrači. Recimo Branko Lazić. Ma da. I recimo... Ostaje nam jedan kog možemo izaberemo za centra, Altunas. I on ima 28,3% popularnosti. Fenomenalno. Četvrtina ga popularniji nego Lesor, brate. Popularniji je Salih Altunas. Najpopularniji centar 100%. Pa jeste. Po ovome je najpopularniji centar. Čovjek neće biti 2 minuta Euroligi. Salih Altunas, dobro. Kompletirali smo ekipu. Ono što sada možete da uradite kada je završite je da promenite kapitena. To radite na ovo dugme cap. I birate igrače iz startne postave za koga mislite da će najbolje da odigra i da vam donese puta 1,5 poena. Recimo da to sada bude Mario Hezonja, na primjer. I ono što isto možete da radite je da menjate formaciju. Dakle, imate 5 različitih formacija. Default formacija, da tako kažem, je 2-2-1. Imate 2-1-2, 1-2-2, 1-3-1 i 3-1-1. Prvi broj su bekovi, drugi broj su krila, treći broj su centri. Tako da možete da birate to na osnovu toga kom mislite da će bolje da odigra. Neka generalna uvrežena taktika je da se igra sa jednim centrom, a sa više krila i bekova, jer su oni naravno uglavnom statistički potentniji. Tako da neka bude da ćemo mi da ostavimo ovu formaciju. Tako da ovako to izgleda i ne zaboravite, to je posebno bitno kad bude krenula sezona, da sačuvate svoju ekipu. Dakle, imate ovdje dugme save, pritisnete da hoćete sačuvate i to je to. Nakon što prvi put napravite tim, izaći će vam ova potvrda
i da možete da vidite koje su javne lige. Naravno, mi vas pozivamo da se uključite u naše lige koje su privatne, nisu javne, mogu da se prave javne lige, ali mi imamo naravno našu privatnu gde ćete se boriti za nagrade. Ono što takođe imate na raspolaganju je ova strelica ovde koja znači da resetujete svoje izmene. Mi to sada nećemo raditi jer će nas to vratiti na početak, ali kada budete menjali, odnosno radili transfere iz kola u kolo, ako niste zadovoljni, ne morate ponovo vraćati igrače koje ste zamenili, već možete da kliknete prosto na strelicu Reset Trades i da vam se vrati ekipa iz prošlog kola i da te transfere radite ponovo. Tako da to je nešto što ljudi što zaborave, što ne znaju da postoji, a jako je važno i može mnogo da vam olakša. Ovde imamo neke još filtere, odnosno šta vam aplikacija prikazuje, da li kredite, da li je T1 i T2, i ono što takođe treba da obratite pažnju je da li igrači igraju T1, T2, bit će ove sezone i T3. Već drugo kolo nam donosi situaciju gde će biti tri takmičarska dana i ono što vi možete da radite je izmene između klupe i prve petorke između dva takmičarska dana. Dakle, kada se utakmice završe, recimo u četvrtak, između četvrtka i petka, odnosno do početka u prve utakmice u petak, vi možete da uradite izmene. Da, igrače sa klupe ubacite umesto nekoga iz prve petorke, možete da promenite formaciju i možete da promenite kapitena, ali morate da stavite kapitena koji tek treba da odigra utakmicu u T2. Dakle, ne možete staviti kapitena na nekoga koji je već odigrao utakmicu, već na nekoga ko to tek treba da učini. Naravno, trenera ne možete da menjate, osim kad su transferi. Kad se završi kolo, otvara se taj transfer market gde možete da uradite transfere. Ove sezone ima mogućnost 4 transfera. Možete da uradite 3 igrača plus trener, ili ako ne menjate trenera, možete da odradite sva 4 igrača. Tako da je to ova izmena u odnosu na prošlu sezonu. Osim toga, ja mislim da momci ništa nisam zaboravio konkretno što se tiče igara. Možda... Da, statistiku, to sam sad... Da, i možda... Defense versus position. Da, defense versus position. Unlimited izmene. Da, imate, u toku sezone će biti 5 kola nakon kojih će biti neograničene izmene. To ćemo sve objaviti na objavi za pravila fantazija, stavit ćemo to i u highlights-e, da imate to dostupno, da možete uvijek da vidite koja će to biti kola, to će biti 5 puta, tako da možete da planirate vaše transfere i to ko će vam igrati u odnosu na taj neograničene transfere. Tada možete da menjate celu ekipu za taj broj kredita koji imate. Osim toga, igrači nakon odigranih utakmica gube ili dobijaju svoje kredite. Dakle, ako odigraju loše, odnosno slabije od očekivanog, oni će imati svoj neki prosek u toku sezone, ako odigraju slabije od očekivanog, gube svoje kredite, ako odigraju bolje, dobijaju. Što manje igrač košta, to više poena, više svojih kredita dobija svojim dobrim učinkom. Dakle, ako je neko ko košta 6 kredita, ima 20 indeks, on će više poskupiti u odnosu na nekoga ko košta 14 kredita i ima 20 indeks. Prosto više vrednuju kada neko podcenjen odigra jako dobro. Isto tako važi i za gubljenje kredita. Osim toga, imate sa leve strane, ono što sada ne vidite na ekranu, to su različiti tabovi, to je statistika, lineups, to sam već sve pričao, ali ono na što hoću da obratite pažnju, a što trenutno nije u funkciji... Može. Ono što ćemo sad uradimo, znači to će mi samo prebaciti na drugi sajt, to je to, vidi se, vidi se u programu. Dakle, ovdje imate statistiku koju možete da vrtite do prethodne dve sezone. Dakle, evo, ukucat ćemo prošlu sezonu. Ovde su vam izbačeni igrači, rangirani po određenim statističkim kategorijama. Ovo je njihov prosek fantasy poena, kredite koliko koštaju, minuti, koliko su puta startovali, poeni itd. itd. Sve ove statističke kategorije su vam bitne da vi možete da analizirate da li je neko dobar izbor ili ne. Postoji naravno i još naprednija statistika, kada pritisnete na nekog igrača, izađe vam njegov profil, gde možete da vidite konkretno sve parametre koje ste videli malo pre, ali ono što hoću da vam, ajde pokažem vama koji gledate ovo, je da imate mogućnost grafika, dakle kako se kreću performanse i partije određenog igrača, koliko je on konstantan ili ne. Što ima više ovih oscilacija, to je manji igrač konstantan. I možete na svaku utakmicu na ovaj način analizirati, gde vam svakoj utakmici piše njegov broj fantasy poena, a takođe ono što je bitno recimo za centre,
koji se oslanjaju na asistencije svojih playmakera, to je kako ta igrač igra sa nekim igračem u ekipi, odnosno u petorci i bez njega. To je recimo bilo prošle sezone, to je Rastko jako dobro primetio, kada Veseli mnogo bolje igra kada je Nikola Provitola u igri i kada je on bio povređen, nismo ga naravno preporučivali zato što i Tara naravno nije ni imao takve indekse jer se dosta oslanja njegove asistencije. Osim toga, ono što je bila novina od sredine prošle sezone, to je defense versus position. Ova tabela vam govori kako određeni timovi brane određene pozicije. I tu može da se gleda po različitim kategorijama. Poenima, fantasy poenima, skokovima, asistencijama i tako dalje, kao i po pozicijama. I prikazuje vam u poslednje 3 utakmice, poslednjih 5 utakmica, poslednjih 10 i ukupan učinak defanzivni protiv tih pozicija i u tim statističkim odnosno kategorijama. Odnosno koliko dopušta. Tako je, koliko dopušta. Evo, na primjer, Maccabi je prošle sezone prednjačio u broju dopuštenih Maccabi, Alba i Asvel su prednjačili u broju dopuštenih fantasy poena protivničkim bekovima na nivou cele sezone. Naravno, vi to možete da uradite i ovako. Najbolji u toj kategoriji je bio Olimpijakos, koji je dopuštao najmanje, tako da imate opcije da kroz to analizirate vaše ekipe i igrače. Mislim da smo pokrili sve što se tiče ovoga, trudio sam se da bude što kraće, na kraju je bilo malo duže, ali ćemo to izdvojiti kao poseban segment i staviti ga kao poseban video da možete tome da pristupite i u buduće. Vi ste svi da prebaciš na... Vi ste svi pametni, lako ćete to vama ništa. Da, to je teško, šta? Mislim, iskreno kažem, sajt mi ove godine lepše izgleda i funkcionalniji u odnosu na prošlu sezonu, tako da ovo je sve vrlo slično kao prošle sezone, snaćete se već kako treba. Hoćemo da završavamo, unci? Hajde. Ajde, jesmo se ispričali. Meni su presušila usta. Znači, nisam poslao svetu po vodu, presušila su mi usta. Ljudi, hvala svima koji ste pogledali prvu epizodu. Pišite nam dole u komentarima sve, bilo kakav komentar, bilo kakvu sugestiju, pohvalu, kritiku. Posebno pohvale. Kritike posebno prihvatam. Sve što mislite da možemo da popravimo, na čemu možemo da radimo, teme o kojima možemo da pričamo i ono što nam je najvažnije, vaša mišljenja. Recite nam vaša mišljenja o generalnom transfer periodu ovih prethodnih mjesec dana, kako ste vi vidjeli neke ove pripremne utakmice, koga vi mislite da će da iskoči, ko neće, ko će da razočara. Lajkujte video, pretplatite se na kanal ako već niste, što se kaže, subscribeujte se. Pratite nas na Instagramu, sve vesti o transferima, povredama, bilo čemu što se tiče fantazije ćete najbolje naći tamo. Zapratite nas i na TikToku, bit će nas i tamo već od sutra, preksutra. Tako da zapratite, podržite nas ako mislite da radimo dobar posao. Sugestije su uvek dobrodošle. Pišite nam, mi čitamo šta pišete, odgovaramo stvarno. Mislim da nema ni jedan inbox koji je neotvoren. Da, baš se ne odgovaramo. Ako je neko ostao zaboravljen, to je dok smo snimali, izvinjavamo se. I prijavite se u lige. Također, igrajte. Naravno, igrajte lige. Prijavni link će biti odmah na vrhu opisa profila, tako da možete odmah da se prijavite. Ja najviše volim kad neko izabere igrače kontra od mene ili se ne slaže sa mnom i onda odigra bolje od mene. Ja sam u fazonu, to znači da su naši pratioci ipak školovani. Pratioci nas ne slušaju. Dobro je. Pozdravljamo vas svi, pozdravljamo vas još jednom, vidimo se sljedeći put, isto u sredu, ostanite uz nas i pozdrav.